Poštovani gledaoci, gledate još jednu epizodu iz serije razgovora s uticajnim ličnostima koju je Sindikat doktora medicine Crne Gore pripremio u sklopu projekta dijalozi.me, servis po mjeri građana, a koji je podržan kroz program MBASE koji sprovode Centar za građansko obrazovanje, Friedrich Ebert Stiftung, Centar za zaštitu i proučavanje ptica Crne Gore i Politikon mreža. Projekat financira Evropska unija, a kofinancira Ministarstvo javne uprave. Rijetke su prilike da iz akademske zajednice čujemo kritičku misao, reakciju na neko aktuelno stanje u zemlji. To je vrlo čudno i u suprotnosti je sa smislom akademskog rada. Moj današnji gost je na tom polju izuzetak. Vrlo angažovan u javnosti, vrlo zanimljiv sagovornik, a još zanimljiviji predavač, kako kažu njegovi studenti. Biti u pravu kada je država u krivu je vrlo opasno, rekao je Voltaire. Ali moj današnji sagovornik, kao i prethodni gosti, ne povlađuje, iznosi svoje stavove beskompromisno. Kakvo je trenutno stanje u našoj državi, u akademskoj zajednici, o politici i moralu, govorit ćemo danas sa profesorom Milošem Bešićem. Ukoliko se do sada niste subscribe-ali na naš kanal, to možete uraditi sada. Veliko hvala što ste prihvatili naš poziv. Dakle, 2013. godine napustili ste Fakultet za političke nauke u Podgorici. Studenti su pisali peticiju da ostanete. Možete li da nam objasnite zašto ste dali otkaz? Pa ne znam da li mogu to sad da svedem po svih ovih godina, to je bilo pre 10 godina, na jedan jedini razlog. Bilo je više razloga, ali evo da pokušam da sumiram na sljedeći način. Dakle, ja sam neverovatnu količinu, zaista, makar sa stanovišta mojih kriterijuma i koliko su moje mogućnosti, neverovatnu količinu energije i vremena sam uložio zaista da ta institucija, Fakultet političkih nauka, bude kako valja. I imao sam, sad moram u prvom licu množine, imali smo, dakle, par mladih, sposobnih ljudi, asistenata, docenata u to vreme. Dakle, imali smo ambiciju da napravimo najbolji fakultet političkih nauka u regionu. Zaista smo imali tu ambiciju. To može da zvuči iluzorno. Ja inače kad nešto radim, radim prosto iz sve snage. Ne mogu da radim nešto, da se razim kolokvijalno na pola gasa. I to je negde, krenuli smo, jel te, 2005. godine od samog osnivanja fakulteta. I mislim da smo radili jako dobar posao, zaista. Dakle, ja sam uvijek imao komparativno iskustvo i znao sam otprilike šta se radi u Zagrebu, šta se radi. Bio sam na Berkliju, bio sam u inostranstvu, bio sam na univerzitetu u Oslu na usavršavanju. Otprilike sam znao kako se radi i uložio sam ogromnu količinu, ja lično, energije i vremena da to napravim. Onda je tadašnja vlast, na nekakav volšeban način, koji meni nikad neće biti jasan, u smislu kadrovske selekcije, dovela na mesto upravnika, odnosno predsjednika upravnog odbora univerziteta, čoveka koji, ja se izvinjavam, kako će to da zvuči, koji ne bi trebao da zaslužuje da bude, ne znam, verovatno ni portir. Ne bi bio ni pristojan portir na univerzitetu, a ne da bude predsjednik upravnog odbora univerziteta, neću ime da mu pominjem, prosto neću, koji je zapravo počeo jednu vrstu neverovatne represije. Neverovatne represije. Na univerzitet. Na čitav univerzitet, na sve ljude na univerzitetu i posebno na Fakultet političkih nauka, i reći vam zašto. Ja sam tad bio i dovoljno, moram da kažem, i naivan, da neke stvari nisam razumeo. 2011. godine, prvi put, nakon sticanja nezavisnosti Crne Gore, studenti Fakulteta političkih nauka su napravili proteste. Ti protesti su bili vrlo ubedljivi, vrlo iskreni, vrlo sa dobrim razlozima. Ja sam kao profesor negde u to vreme osjećao i svoju dužnost da te proteste podržam. Ja sam ih naravno podržao. Jer kakav bi ja to bio profesor da ne podržim proteste, naročito u situaciji gde su studenti bili očiti u pravu. Od ozbiljnih stvari koje se tiču političke situacije u zemlji, nedostatka demokratije, medijskih nesloboda, do uslova studiranja, do užasnih, meni su studenti pričali, užasnih korupcionaških afera u studentskom domu kod dodele soba, gde vam studenti pričaju žive priče koje nije moguće da budu izmišljene priče.
I tako da kažem, ja sam te proteste podržao, podržao i svim srcem i da budem iskren, i davao consulting šta i kako treba da rade da bi ti protesti bili što uspešniji. Održao sam jedan govor na fakultetu, naravno, u to vreme sa Balšom, održali smo govor, podržali studente. Studenti su na jedan vrlo ubedljiv način napravili jednu, moram da kažem, to je bilo zaista idilično. Fantastičan je protest bio, sa bubnjevima, sa kompletnim folklorom. Došli su ispred zgrade vlade gde prosto nisu imali... Vi nemate odgovor na takvu vrstu, na takvu vrstu studentskog bunta. To nisu stari, iskvareni ljudi koji to rade ličnog interesa radi. To nisu ljudi koji to rade iz partijskih, ideoloških ili ne znam kakvih pobuda. To su ljudi koji prosto studiraju prave stvari, čitaju, slušaju prave profesore, jel te, uče šta je to demokratija na fakultetu i osjećaju da je to u sukobu sa realnošću. I iz tog njihovog unutrašnjeg osjećanja probudilo se ta potreba da oni iskažu taj stav, što je vrlo legitimno. Tako je. Što je dobro, dobro, što je pozitivno, što mi je znak da su ta deca, izvinjavam se, deca, u to vreme za mene deca na pravom putu. Ja sam kasnije saznao zapravo da strukture vlasti u to vreme to nisu mogli da oproste. Oni su to videli kao veliku opasnost. Oni su to videli kao veliku opasnost i zapravo kao odgovor, zapravo bila je jedna vrsta konspiracije. Sistemskog odgovora tadašnje vlasti da treba da se uguši takva mogućnost da se u buduće dešavaju takvi studentski protesti. I naravno, to je Fakultet političkih nauka koji je izveo čitav taj protest, a ovaj bio prvi na udaru. I naravno, su to neki profesori koji su, između ostalog ja, koji je to podržao iskreno, srdačno, srčano, i da sam ponosan na to, i tad sam bio i sad sam, naravno su morali biti sankcionisani na određen način. Ali ja moram da kažem sledeću stvar. Tad sam, znači, neke stvari učimo kroz život. Tad sam u stvari shvatio koliko su u tom negativnom, manipulativnom smislu tadašnje političke elite bile usavršene. Znate, zaista. Znači, oni nisu stavili čoveka i rekli su im uguši ih tamo. I nisu stavili čoveka sa instrukcijama. Mm-hmm. Dakle, to je manipulacija kada vi stavite čoveka... kažem, informbirovski, by the way, taj čovjek ima vrlo istaknutu karijeru debeovsku, znači koja je postavljena za predsjednika upravnog odbora. On mi je pisao jedan mail koji ja čuvam. Možete zamisliti mail koji je kompletan mail napisan velikim slovima. Ja imam taj mail, ja mogu da... ovo što kažem, to bi bilo da vrlo interesantno. Dakle, čitav mail vam piše čovjek velikim slovima sa rečenicama koje ja ne mogu da vam opišem koliko su nepismene. Sa strukturom rečenice, argumentima koji su... Zaista nemam terminologije to da opišem. I to je meni dovoljno govorilo o njegovom karakteru. Ali ovo sam, da se vratim na moment manipulacije. Dakle, nisu oni postavili čoveka tu sa instrukcijama šta da radi. Ne. Najvrhunski nivo manipulacije jeste kada vi stavite ili nesposobnog, ili zlonamernog, ili zlog čoveka i pustite ga da radi, da on radi po vlastitoj savesti. Znajući kakav je njegov karakter i kakva je njegova savest i šta će on da uradi. Od mjere dobro. To je vrhunska manipulacija. I to je uradila tadašnja politička elita. Izvinjavam se, moram da kažem, deo tadašnje političke elite koji je imao pod kontrolom, dakle, ili su i mislili da imaju, ili su želeli da imaju pod kontrolom univerziteta. I tako je krenuo proces. To je rezultiralo mojim direktnim sukobom sa tim, sa tom osobom, jel te? I onda vi shvatite, ili, ajde da kažem, ja sam shvatio, da zapravo je vrlo bila naivna ideja da time što sam ulagao energiju i vreme u taj fakultet da bi bio dobar i da bi imali dobru decu, i ta deca su zaista u prvim generacijama bila sjajna. Evo sad kad ih pogledam na važnim mestima po čitavoj Crnoj Gori kako profesionalno rade svoj posao, ta prva generacija, na primjer, master studenta, pa to je, evo sad da samo da vam, neću da ovde saopštavam imena, ali da vidite na kakvim su mestima, kako odgovorne, u biznis sektoru odgovorne i ozbiljne stvari rade. Dakle, to je bilo fenomenalno. Ali vi vidite zapravo da ste vi vaše vreme, energiju i deo, dobar deo vaših života uložili u nešto što neko drugi iz političkih razloga može da uništi ovako. I onda postavite sebe pitanje zašto bi dalje ja to ulagao. Što je bilo naravno njihova namera, ti čitaš to, jel te? Ali zaista, zašto bih ja tu dalje ulagao? Zašto bih trošio svoje vreme, energiju? Jel? Kakav je danas odgovor na to vaše pitanje? Zašto isti bi... odgovor, isti. Zapravo samo što imam ovu vrstu refleksije. Da, to ali me zanima, sa ove ali distance. Ali isti vrst odgovor, vi ne možete, vama je uništen kapacitet da vi više tu ulažete. Ja sam čovjek koji je zaista mislim da sam kroz život išao srce. Zaista. Radio sam stvari koje sam volio da radim, gde mi je... Iz obiđenja. Kad god sam bio u nekom prostoru
gde meni nije prijatno, ugodno ili gde mi ne odgovara, gde vidim da ne mogu da dam sebe, ja sam isto prosto odlazio. Ne zato što ja vrlo teško odustajem, nego zato što prosto ako izgubite energiju za neku stvar, to mi kao i u prijateljstvu, ako ulažete u neko prijateljstvo jednog trenutka kada izgubite prosto energiju, volju, želju, sve i da nastavite, to bi bilo nasilno na način da to više nije to, tako da kažem, jel te? I u tom nekom ambijentu, jel te, ja sam jednostavno shvatio, dakle, nije bilo nikakva ishitrena odluka, nije bila odluka koja je bila rezultanta hira ili trenutnog emotivnog impulsa, ne. Prosto je bio jedan racionalni kalkulus koji je meni govorio, dakle, da u toj sredini, pod jedan, ja više nemam energije da ulažem u tu decu i u taj fakultet, znate. Pa ja sam držao 6 predmeta na tom fakultetu. Držao sam 6 predmeta na tom fakultetu. Znate vi šta je da držite 6 predmeta na fakultetu? Sa idejom, namerom i željom, jer već su tad dolazile sjajne generacije, da ja trebam da izdržim da držim 6 predmeta, pa će, kako ko doktorira od ovih mladih super talentovanih, jedan po jedan da preuzima predmete i da onda napravim jednu divnu strukturu mladih talentovanih ljudi koji će tu da napređuju dalje fakultet. To je bila makar moja vizija. Ali ne i države. Ali zapravo to tako ne funkcioniše. To tako ne funkcioniše. I opet kažem, mislim da su ti protesti, ne mislim, ex post factum informacije. Dakle, se razumemo. Bez obzira na to, vi shvatite da ulažete, pazite sad, imate predsednika upravnog odbora koji želi da uništi taj fakultet, i vas koji treba da ga kao običan profesor zaštitite. To je neravnopravna borba, vi tu nemate nikakvih šansi. Da vam ne govorim o tome da je taj isti predsednik upravnog odbora, kada je došao na to mesto, saopštio kako je prethodna struktura, to već imate u medijima, dakle, ovo ništa nije konspiracija, ja sad neću reći cifru, ali kako je, dakle, zloupotrebila milione evra preko nekih stanova i šta ti ja znam. To je njegov narativ bio. Kada je došao kao predsednik odbora, upravnog odbora, on se hteo predstaviti kao neko koji je. I ja to razumem. I verovatno da tu, ili pretpostavljam da tu ima istine. Šta je logični nastavak kada vi kao novi predsednik upravnog odbora to konstatujete? Da sudski gonite onice koji ste uradili, zar ne? Tako je. Je li se to desilo? Dozvolite, znači, je to logičan? Tako je. To je logičan. Ne. Apsolutno niko od njih nije ni imenom pomenuo, samo je nekakva bivša uprava, ostavila nam je dug i preko, ne znam, stambenih fondova i kakvih već rabota, jel te, protivzakonitih rabota su napravili milione i mi sad, pazite argument, mora da štedimo novac da bismo ispravili te novce. Dakle, vi legitimizujete pljačku, u njegovom terminologijom rečeno, i sećam se da u tom vremenu, ne znam, imali smo 2 čistačice na fakultetu, jedna je morala biti otpuštena jer nema se više para. Mislim, takve nekakve stvari koje vas potpuno izlode. Kad vi shvatite kako može preko takvih jednostavnih postupka jezikom institucionalne moći, da sve što je vaš napor iskreni, da neko jednim potezom lako uništava, nema svrhe ulagati se, jel da? Vi ste, ili sam ja makar u to vreme, vrlo naivno podrazumevao da su moji ciljevi manje više bliski ciljevima uprave univerziteta. Imao to logike, ja da budem iskren. Tako je. Mi smo u onom prvom periodu imali divnog rektora. Imali smo Peđu kao divnog rektora, makar iz mog iskustva, koji siguran sam je na neki način delio tu vrstu vizije i neće stavljati klipove u točkove, nego će vam na neki način. Peđa Milanović je bio divan rektor. I u to vreme je rektor bio ono što treba biti rektor, a ne predsednik upravnog odbora. Prvi čovjek u univerzitetu, molim vas, rektor, a ne predsednik upravnog odbora. Gde vlada ima svoju većinu. I gde je vlada postavila ljude, poslušnike koji će da dižu ruke onako kako predsednik upravnog odbora da kaže, a da radi suprotno od volje, želje i energije i onoga što radi rektor. Znate, vi ste napravili unutrašnji problem. I kad vi shvatite zapravo da institucionalnom strukturom moći, da sve što vi uradite, radite godinama velikim ulaganjem energije i vremena, neko može jednom odlukom ovako da suši. Ja sam to relativno bio mlad, sam znamo 30 nešto godina, bio sam docent. I onda vi shvatite, verovatno na vrlo težak način, da takva vrsta ulaganja zapravo nema smisla. Da takva vrsta, i ne samo da nema smisla, nego u takvom ambijentu ja više nisam mogao da funkcionišem. Ja nisam mogao više, moji studenti me znaju, verovatno će vam ovo reći, ja sam uvijek na predanjima uvijek pun energije. Ja imam želju da što više podelim s njima, ne samo znanje, nego energiju i strast, jer to je sastavni deo sazrevanja. Tako je. Znate, nije to samo, vi imate sad na svakom sajtu neku knjigu ili znanje koje je tu, jel te, ali način na koji ćete to znanje da artikulišete, to je ono što nama profesorima ostaje. I energija koju ćete im prenesete, to je sastavni deo posla koji vi radite.
kad ja kao profesor nemam tu vrstu energije da to prenosim dalje od sebe, ja ne vidim svrhu da obavljam tu vrstu posla. I to je bio, dakle, moj mehanizam da, da jednostavno, ajde da kažem, negdje kuvam tu vrstu odluke nekih mjeseci ili dva i da kažem, prosto ja to moram da presečem. Znači, kad neke stvari morate da uradite, vi morate da presečete na grub način. Znači, to se ne radi malo po malo. Ja sam samo ušao bukvalno u službu knjigovodstva i rekao sam, dajte mi moju radnu knjižicu. To je bilo sve. Bez opravdanja pismenu ostavku, bez opravdanja, bez razmišljanja, bez razgovora, bez debate, dakle, jer nema svrhe. I u tom vremenu niste mogli nikom da objasnite ovo, recimo što sad mi pričam, sad imamo vremensku distancu 10 godina i tako dalje. Dakle, imali ste politički motivisano uništavanje univerziteta sa u to vreme, to je tako javna funkcija pa mogu reći, sa to, u to vreme ministrom prosvete koji je bukvalno bio nepismen, koji je postavio tog predsjednika upravnog odbora koji je bukvalno bio nepismen i gdje je napravljena cijela arhitektura institucionalne moći gdje vi trebate da se kao pojedinac da se borite protiv tog sistema. To je nemoguća borba. Znate. Ali pobunili su se studenti, kažete. A jesu. Akademska zajednica? Kako su oni? Akademska zajednica, dobro, bilo je par kolega, moram da kažem i koleginica, par kolega i koleginica koje su u to vreme sa kojima sam bio blizak, koji su mi dali svaku moguću vrstu podrške, da se razumijem. Koja nisam i tražio. Meni je bilo, mogu da vam kažem da mi je taj deo bio najbolniji. Najbolniji mi je bio deo gdje su studenti potpuno, to vam kažem, apsolutno bez ikakvog mog uticaja i intervencije jedne reči koji su na vrlo eksplicitan način prosto zahtevali da ja ostanem na fakultetu. A ja sam trebao naći način da im objasnim da to nije moguće, znači kad je neko mlad, brucoš, vi mu je vrlo teško možete ovo što ja i vi sad govorimo da mu prenesete. Pri čemu, molim vas, jedna stvar je tu, ajde sad kad već otvarate tu temu, ja moram da je dovršim. Kasnije se saznalo, sad je vrlo lako proverljivo. Dakle, taj predsjednik upravnog odbora je dva studenta preko DB-a ubacio da budu dakle, oni studenti koji glasaju u ime svih studenta. I koji su, tako kažem, bili njegovi igrači. To je recept. I to je bio recept. Mm. I koji su, naravno, oni čak nisu mogli, naravno, da utiču ovu ogromnu varijansu studenta koji su u to vreme mene podržavali, ali koji su stavili klipove točkove na svaki mogući način, koji su potpuno, pazite, mi smo u to vreme, koleginica Komar je bila kandidatkinja za dekanicu, apsolutno, 99% studenata bi podržalo koleginicu Komar, a ta dvojica su u veću glasali potpuno suprotno studentima, po instrukcijama, naravno, tadašnjeg predsjednika upravnog odbora. I posle smo mi saznali, to je vrlo proveljivo, da su oni bili mobilisti preko državne bezbednosti, cijel mehanizam. Posle su dobijali i biznise, pa je ovaj jedan od tih klinaca krao neke novce, pa su mu to našli, jer su udali onaj sportski centar. Mislim, prosto, sjećam kako se. Da kažem. Vi imate takve studente, oni nisu većina, ali ih stavite na važna mesta, gde imate dva glasa u veću, tako da kažem, ubezbeđena. I onda su oni jednostavno tu pomagali čitav proces. Meni je bio najteži posao kako da objasnim studentima sve ove... Da, jer prosto ne možete to objasniti na taj način u tom trenutku. I meni je bilo, moram da kažem, to mi je bilo u celom procesu, to mi je bilo jedino teško. Kad sam ih video da oni protestuju, kad sam apsolutno znao da je moja odluka nepromenljiva. Sve i da oni uspeju da utiču, to je nepromenljiva odluka, jer je moja odluka sa ovim argumentima koje sam naveo nepromenljiva odluka. Jednostavno, ja ne mogu da donesem drugu odluku. Ide unapred znam da je čita taj njihov, sve ide je promenljiva, to se ne bi desilo, jer je namera bila nečija da proizvede takve ishode, i onda sam vidio tu njihovu ogromnu količinu, moram da kažem, i empatije prema meni, ali i jednog odnosa koji je za meni bio jedna vrlo, vrlo važna gratifikacija mog ukupnog rada do tada. Znači, to je neka vrsta, po meni bila dokaza da sam ja radio dobre stvari zapravo sa studentima. Eksplicitnog dokaza da sam ja radio dobro svoj posao, jel te? Ali znam da je taj njihov trud potpuno obesmišljen, jer prosto taj protest, njihov protest nije imao ni teorijskih šansi da ostvari svoj rezultat, i to je bio jedan trenutak koji mi je onako teško pao, ali kao i druge stvari u životu, neke stvari moramo da preživimo, oni su mlađi, vjerojatno će brže da takvu stvar, jel te, prežive nego ja, jer ja sam već bio tad, jel te, mnogo iskusniji od njih, ali evo, to je bio otprilike, vam je to bio čitav scenarij. Ali kakva je poruka poslata mladim ljudima koji, kao što ste rekli, uče se na fakultetu, kritičkoj misli, ovo što vi kažete, prenosite im strast, jeli, prema
političkim naukama, pokušavate da ih učite objektivnosti, kritičkom stavu, razmišljanju, jeli, ne da puko usvajaju gradivo i reprodukuju ga, nego da razmišljaju, da iznose svoj stav, vi odlazite. Sličnu neku sudbinu, ajde da tako kažem, te presije, jeli, doživljavaju i druge vaše kolege koji su bili negdje vaši istomišljenici, koji su manjina na univerzitetu, što je vrlo čudno, i studenti koji bivaju prepušteni jednoj konstrukciji kadrovskoj, spornoj, i koji trebaju sad da iznjedre generacije. Da, ja moram, i kakve generacije. Ja moram da kažem, u tom trenutku ono što mi je padalo najteže jeste što taj krug kolega koji je mene podržavao u tom trenutku tada, jedan nemali broj kolega koji je mene podržavao, jer ja sam imao zaista autoritet i među kolegama i na veću i među studentima, svi su oni bili mlađi od mene, što mojim odlaskom više nisam mogao da ih štitim. Tako da te kolege i koleginice mlade, opstali su oni, sve je dobro prošlo, ja sam uvijek dao podršku svim drugim stvarima u životu, nije to nikakav problem, ali više nisam bio u situaciji da im pružim zaštitu. Jako sam se bojao za malo ove bučnije studente, šta će ih i kako snaći, jer više nisam tamo da ih zaštitim. I taj deo, verovatno taj neki protekcionistički deo moje ličnosti, imao sam tu vrstu moralnog problema, ali je prosto situacija bila tak, neke stvari morate prihvatiti takvim kakvi jesu. Elem, apropo studenta, znate kako? Prvo da se razumemo i da budemo vrlo, vrlo realni, da ne pravimo nekakve idilične slike oko realnosti. Ja sam prilično ako... Da. Ja volim da budem, prosto sam bez osoba koja voli da bude na zemlji. I da... Da. Nemali broj, neću reći većinu. Nemali broj studenta ne žele kritički da misle. Čak ne žele ni da nauče to što uče. Kako god ovo zvučilo, to je isto. Žele da završe fakultet, da dobiju diplomu i da steknu elementarna znanja kako bi nastavili svoj život. I zato što to je legitimno. Nemaju ambicije, nemaju... Znači, prosto nemaju tu vrstu... Znate, ne možete... Imate ljude koji tako shvataju život. To je legitimna stvar. No, želim da naučim neku veštinu, da radim nešto kao što radim. Odem na posao 8 sati, porodica, deca, uveče gledam kladionica, gledam futbol, idem u kafanu, sve je okej. Okay. Jel'i? Prosto imaju taj model života. Ali sami obrazovni sistem u Crnoj Gori tako i koncipiran, da se od vas traži upravo to? Moram da kažem, ja uvek tu, to je taj sukob između pojedinaca sistema, znate. Da. Jeste sistem tako, u nemaloj meri koncipiran. Ali, recimo, mene je frapiralo, ja sam kasnije saznao neke stvari, gde ste vi u vremenu, znači, govorimo o 2005. 6. 7. 8. 9. 10. godine. Govorimo o 21. veku. Da smo tad mi još uvijek imali, ja to nisam znao, uglavnom moje gostujuće profesore, koji su diktirali decu i nekakve stvari. Pa mislim, za Boga, ja zaista to kasnije sam saznao, neću da imenujem nikog zaista, da. Ali studenti će znati. I oni sad diktiraju i sad oni trebaju to da nauče na pamet. To je u potpunoj suprotnosti sa svime što ja zovem studiranjem. Tako je. Mogu se da otvorimo jedan koncept, jedan pojam, jedan problem. Šta je problem? I mene je frapirala još jedna stvar. Koliko su poslušno studenti to radili? Hvatali beleške i učili na pamet to što im se govori? Ja moram to da kažem sad. Imao sam takve profesore, ja nisam bio takav student. Ja sam ulazio u sukobe sa takvim profesorima. Ali bili ste manjina. No, ja sam bio jedini. To je to. Ja sam bio jedini. Znači, moje osnovne studije završile sam na filozofskom fakultetu u Nišu. I ja kad sam imao takve profesore, ja sam ih bukvalno maltretirao. Moram da kažem. Čak negde sa uživanjem i sadistički, zato što smatram da njima ne pripada da rade taj posao. I to je negde to potpuno normalno, jel? I gde on, ne znam, citiraju neku knjigu i ja kažem da citat ne valja i onda uđem u raspravu i pokažem mu da ne valja i donesem knjigu iz biblioteke i kažem da on to ne zna i takve stvari sam radio. Takvu vrstu impetusa kod naših studenta nikad nema. Ja sam nekoliko puta imao impresiju, verujte mi, kad vidim, nisu svi takvi studenti, samo opet kažem, nemali deo je takav. Nemojte, molim vas da generalizujemo. Nemali deo je takav. Dakle, po meni je nekakav stav pobune, potpuno normalan stav mladog duha. Tako je. Pa sve i da nije u pravu. Tako je. Pa sve i da nije u pravu. Pa kad ćeš da se buniš ako se ne buniš sa 18 i 19 godina? Pri čemu ne zaboravite jednu stvar. Velika količina nenormalnih stvari. Kada dođete u moje godine, 50 i nešto, vi ih normalizujete i počete ih prihvatiti kao normalne. Što ne znači da su one normalne. Samo su normalizirajući sudovi kod Foucault. Samo su normalizovane
i vi ste ih prihvatili kao abnormalne, vi ste ih prihvatili normalne stvari kao abnormalne. Da. Mladi ljudi trebaju to da vidi i da reaguju. Ne kažu ljudi, ovo nije normalno. Evo, možemo to možda i da prihvatimo. Ja uvijek sebe čuvam koliko mogu. Da i dalje nenormalne stvari, bez obzira koliko su legitimizovane i svi ih doživljavaju normalnim, vidim kao nenormalne i da negdje reagujem u meri u kojoj je to moguće. I negdje držim iskreno da budem, da dok god to budem radio, još uvijek sam na neki način mlad. Evo, tako. Ja ne mogu godinama da sebe vratim u 25, ali mogu u stavovima da vratim sebe u 25. Ja zaista u to verujem. Ali verujte mi, ja sam jednog trenutka, ili ne jednog trenutka, više puta, shvatio da kada, na primjer, bi predavao neku lekciju i da kažem, Karl Marx je rekao da je kutija cigareta crvene boje i zapišite to o čemu mi kažete na ispitu, da bi veliki broj tako došao na ispitu da mi govori. Zaista? Da. Znači, da kažem, uopšte je poznato da je zemlja ravna ploča i o tome više nećemo da debatujemo. Ko mi na ispitu kaže da nije ravna ploča? O, ima da padne odmah. Tako je, to veliki, ste potpuno pravo. Ogromna većina studenta bi rekla. Ja bih želao da mi student kaže, profesor, ste vi normalni. Ali tako ih učimo i kroz osnovnu školu i kroz srednju školu. Šta je to? Djeca se kažnjavaju koliko se suprotstavljaju. Organizovani sistem reprodukcije. Poslušnost, pokoravanje, konformizam. I sistem u kome nagrađujete takva ponašanja. Tako je. Vi nagrađujete konformizam. Vi nagrađujete poslušnost. Vi nagrađujete pokoravanje. Vi podhranjujete, hranite autoritarni mod. Tako je. Vi zapravo nagrađujete submisivnost. Gušite ono što je, pazite, prirodno u mladom ljudskom biću. Da se pita, da problematizuje, da radi ono što je Sokrat radio, ironija ime Jutika, jel te? Dovodi u pitanje, jel te? Što kaže Descartes u reči o metodi, suštine da postavite pitanje, odgovor je manje bitan. Da sumnja, ne sumnja, ne sumnje radi, nego kad sumnjate, u stvari vi dolazite do neke istine. Dakle, to je neki put, kako da kažem, koji treba makar mlade ljude da zaintrigira, jel te? A ne poslušnost i pokoravanje. Nažalost, ja moram da kažem, kad ovde kažem institucija, ja mislim da to zaista ipak ide iz porodice. Znate. Gde se verovatno još u porodičnom okruženju čuti, nemoj da talasaš. Tako je. Nemoj da se buni. Tako je. Šta se ti tu jedini praviš pametan? Što tebe neko sad tu vidi tamo gde je sviđa? Što se praviš pametan? Jel te? Tako je, tako je. Što je to od malena vi krenete? Znači, verovatno, deca kad pokazuju, umjesto da, kad deca pitaju, ne znam, neka deca pitaju pametna pitanja, a? Jako pa, dete, 4-5 godina. Yes. Da mu objasnite zašto jedan papir od 100 evra ima vrednost. To je papir. To su dobra pitanja. Ja sam imao to pitanje kad sam bio mali. Da. To je papir. Zašto ljudi veruju da taj papir ima vrednost? Razumete, to su pitanja koje trebaju mlade duhove. A ne, šta je, nemoj tu da se praviš pametan. Ako ti ne valja tih 100 evra, baci ih. Jel te? Trulo lako vi ugušite taj. I onda to nastavite u prvom osnovne, i onda to nastavite u četvrtom osnovne, i onda takva deca dođu na fakultet, i onda takva deca dođu na važna radna mesta, zahvaljujući poslušnosti, pokoravanju, zahvaljujući, dakle, tom konformističkom obrascu dobiju funkcije, onda oni reprodukuju i imate jedan circulus vitiosum, redukciju ad absurdum. Jel da? U prvom pitanju smo objasnili sve, da. Reprodukciju, i znate, onda imate još jednu stvar, znate. Kada takav čovjek, tako formiran, dođe na važno mesto, on će da kažnjava sve što štrči, on će da kažnjava svako drugačije mišljenje, on će da kažnjava svaku vrstu potencije za kritikom, izražavanjem kritike. Znači, ovi koji su kritični, oni će biti nepoželjni. Biće nepoželjni, jednostavno. Biće socijalno nepoželjni. Jeli? Konfliktni. Socijalno nepoželjni, biće proglašeni za konflikte, biće zaobiđeni kad treba da napreduju, tako, naravno. Biće, ajde, makti ga tamo, on stano, neš se pravi pametan, ajde, tuš, pusti ga tamo. Stavi ga tamo kad se radi, pre nek se pravi pametan, nemoj da mi dolazi tu na sastanke i tako. Dakle, vi imate jedan organizovani sistem proizvodnje poslušnosti. Što je zapravo jedna vrsta koncepta koju, moram da kažem, nismo mi izmislili. Koje je došlo sa zapadom. To je ono što zove disciplinirajuće društvo. Da, nažalost, u ovoj krizi demokratije koja je stravična i koja nam dolazi pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država, vi zapravo organizujete čitav sistem da imate disciplinovane pojedince koji neće se bune, koji će da rade svoj posao, koji će da rade za platu i daćete mu i dobru platu ako treba. Samo da imate disciplinovano društvo. Da svim mehanizmima disciplinujete, da koristite koronu da disciplinujete ljude, da nasilno vakcinišete ljude.
da biste ih disciplinovali. Te stavljate kamere svuda, po zgradama, oko zgrada, sa argumentom da je to za vaše dobro, za vašu bezbednost. Prate sve vaše mobilne telefone, svaku aplikaciju koju ste poruku poslali, sliku. Znači, mi imamo jedan... Znači, ja zaista moram da kažem, meni je manji problem... Ja sam Jugosloven po opredeljenju, znate ja. Ja volim Crnu Goru, ali ja volim Bosnu, ja volim Srbiju, ja volim Hrvatsku, volim Sloveniju, Makedoniju, obožavam. Ja sam Jugosloven, rođen sam kao Jugosloven i moje pravo da umrem kao Jugosloven. I ja razumem sve političke procese i raspad Jugoslavije, ali je moje pravo da ostanem Jugosloven i ja ću to ostati, to je moje pravo. I ja neću da po nacionalnom osnovu doživljavam nekog Crnogorca, Hrvata ili Bosanca kao nešto drugačijeg od mene. Ja zaista ne mogu to. Na koncu konca ja poštujem svoju zakletvu, dao sam i pionirsku i kad sam služio Titovu vojsku i moje pravo da ostanem tako do kraja života, kakav bi bio čovjek kad bi se menio da postanem nacionalista ili šta god, jel te? Dakle, i to je moje... Intimno. To je moje lično i intimno opredeljenje. Ali, dakle, hteo sam reći sledeću stvar. Dakle, ja manji problem imam, kako god to sad zvučalo, ali zaista je tako, manji problem imam kad ja i vi govorimo o tome u našim ustavima, u našem regionu, znate. I onda možemo kažemo, pa dobro, to je neka naša balkanska anomalija. Znate, pa mi sad moramo da koncept građanskog društva, razvijenje individualizma, jel te, sve te nekakve stvari, i sada razgovaramo o tome na način da to je zapravo jedna anomalija, deficit gde mi moramo da radimo na tome. To je jedna situacija. Ali druga situacija kad vam je paradigma toga u Sjedinjenim Američkim Državama koje temelj demokratije u celom svetu. Tu je onda problem. Tako. Šta ćete vi onda da radite? Kad su mehanizmi disciplinovanja, ovo što ja i vi kritikujemo, tamo još mnogo gori nego što su ovdje. Na koga da se ugledamo? Ili ćemo možda mi da tražimo nešto što oni ne žele i ne mogu da naprave? Jer me razumete? Da, meni nikad nije problem demokratije u Crnoj Gori, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini. Krize demokratije. Meni je problem krize demokratije, problem krize demokratije u svetu. Znate, kad sam ja bio jako mlad student, mi smo tad imali potpuno pogrešno, moram da kažem, potpuno pogrešnu viziju. Da ovde nema slobode i da je tu ne ovde Slobodan Milošević, ovde je Milo Đukanović, tamo je Tuđman, pa nam ograničavaju demokratske slobode. Jao, kad ih budemo skinuli s vlasti, da mi budemo kao Amerika. Ali mi smo se tad imali ideal liberalne Amerike iz 50-ih, 60-ih godina koja više ne postoji. Ta Amerika više ne postoji. Tragovi, zadnji tragovi te Amerike su uništeni u fazi neoliberalne politike, neoliberalne ekonomije, reganizma i tačerizma. Već 90. godina vi imate jedan strašan proces revindikacije i borbe protiv demokratije, uništavanje demokratije, nulifikovanje demokratije i građenja velikih imperija gde se te demokratske slobode zapravo svode na slobodne izbore koji zapravo nisu ni slobodni. Mm-hmm. I kad vi nemate na koga da se ugledate, onda vi zapravo gubite veru u ono što su principi na kojima treba da gradite budućnost vaše zemlje. Jel da? I to je ozbiljan problem. Ono što je meni bila alternativa u svemu tome, jeste da tražim neke prozore demokratije koje postoje mimo Sjedinjenih Američkih Država. Ja sam živao tamo sad godinu dana. Da sam bio na Fulbrightu godinu dana u Americi, na Berkeleyu, jel? Ja, mislim, govorim vam ne samo iz knjiga i ono što piše Chomsky jako lepo piše. Pa ste, vi imate, moram sad, ajte, kad smo već na tu temu, ne znam kako smo došli na ovu temu, ali je povezano zapravo, jeste. Michael Phillips je objavio knjigu, i objavio je skoro. Znate, imate situaciju gde, pazite ovo, 5 porodica u Sjedinjenim Američkim Državama je vlasništvo 67% bogatstva. Tako. Amerike. 0,3% svetske populacije posjeduje 45% ukupnog svetskog bogatstva. Znači, sigurno nešto i sa demokratijom nije u redu kad je do toga došlo, molim vas. To je, kad imate ogromnu koncentraciju materijalne moći, vi ćete imati ogromnu koncentraciju političke moći. Suština političke moći je da bude razluđena. I Amerikanci imaju divne termine i knjige na tu temu. Oni zove to checks and balances, ili tako? Ima velike institucije, pa svaka institucija kontroliše drugu, da se ne dozvoli takva vrsta supremacije. Ali ovo je nemoguće. Pazite ovo, imate 3 korporacije, evo, mi pričamo ovde o medijskim slobodama. Sad dozvolite. Dakle, 95% svih medija u Sjedinjenim Američkim Državama su vlasništvo 3 korporacije. Tako. 3. Što ćemo reći, koje 3? Comcast, Vanguard i Disney. 3 korporacije su vlasništvo svih medija u Sjedinjenim Američkim Državama. I mi pričamo o medijskim slobodama. Ja moram da kažem, tu postoji jedna vrsta licemerija. I onda nam dođe američki zvaničnik i priča nam o slobodi medija u Srbiji. Pa da, ili u Crnoj Gori. Mislim, stvarno, to je licemerno.
Ili mi se ovde, evo ja imam podatke iz istraživanja, sećam se kao da juče bilo pre 4 ili 5 godina. Dakle, Romi iz Rumunije su pošli u Francusku, su bukvalno strpali u voz i sterali zemlje. Bukvalno na najbrutalniji mogući način. I u to vreme, ne mogu da setim, da li von der Leyen, ne znam koja je funkcioner, kao Luksemburg, ja kao oni u redu, a Francuzi joj odgovaraju zvanična nota, pa primite ih vi u Luksemburg. Mm-hmm. I onda dođu Francuzi ovde da nam pričaju o pravima Roma. Mm-hmm. I kako mi moramo da budemo senzitivni. Znate, ta vrsta licemerstva, više ljudi neće da trpe tu vrstu licemerstva. Mm-hmm. Ja zaista mislim dve stvari. Pod jedan, da nama je potreban ne pokret borbe za demokratiju, za kritičkim mišljenjem. Kad kažem demokratiju, samo da kažem kako ja to definišem. Da. Ja sam definišem kao pravo na kritičko mišljenje. Mm-hmm. Ali pravo na kritičko mišljenje koje ne samo da ga vi zborite. Jer nije poenta da ja i vi sad odemo na vrh Lovćena i da se deremo. Imamo slobodu mišljenja. To nije slobodu mišljenja. Nego da se to čuje. Da se da prilika ljudima da čuju šta je to što... Da. I kad kažem kritičko mišljenje, to jednostavno znači ono koje je drugačije od onog oficijalno zvanično. Mm-hmm. To znači to. Mm-hmm. I ako vi, to je za mene demokratija. To je suština demokratije. Gdje postoji? Gotovo nigde, to je problem. Gotovo Skandinavske nigde. Zemlje? Sad sam htio da kažem. Znači, dve stvari. Znači, po mom sudu, dva su prozora demokratije u ovom smislu kako ja govorim, gde mi moramo da tražimo izlaz. Jedno jeste da paralelno sa ovim njihovim globalizmom gde oni žele globalno da ukinu demokratiju, se razvijaju globalni pokreti borbe za kritičku misao. Oni moraju biti globalni. Pazite, moram samo ovdje da vas prekinem i da sugerišem, da potpuno razumijem vašu priču, ali jedna Amerika ima Glena Grenvalda, ima Chrisa Hedgesa, Glen Grenwald koji je zajedno sa Edwardom Snowdenom lansirao u javnost tu jednu veliku aferu. A dobro, evo da vas pitam, molim vas, samo ovako. Znači, ovo je vrlo bitno, evo, dobro ste dali primjer. Zviždači su dobra stvar, jel te? Mm-hmm. Zviždače trebamo podržati, jel tako? Mm-hmm. Zato što oni govore o nekakvim represivnim mehanizmima, stvarima, naročito koje država ne bi smela da radi. Dva najpoznatija zviždača na svetu su Snowden i Assange. Jel jesu? Jesu. Gde su oni? Gde su? Šta se desilo s njima? Mm-hmm. I pazite, moram samo da bi vaši gledalci razumeli. Na šta se vi pozivate? Vi se pozivate kada te ljude proganjate. Pogledajte Snowden. Snowden je radio NSA. Mm. I on je izašao i rekao, ljudi, oni vas sve špioniraju. Mm. Oni to što rade, to je antidemokratski u suprotnosti sa svakim standardom demokratije, uključujući i Ustav. A oni su ga optužili, i on bi sutra završio zatvor da je tamo, zato što je on potpisao papir kad se zapošljavao da mora da ćuti ako to vidi. Mm. Da li me razumete o čemu govorim? Da. Znači, vi ste napravili institucionalne mehanizme. Šta čemu prethodi? To isto postoji ovdje kod nas. Šta čemu prethodi u smislu pravne logike? Mm. Da li su ustavne slobode i ustavno garantovana prava iznad jednog papira koji vi potpišete o zapošljavanju? Ili ova iznad njega? Znate da takav papir mi dobijamo u institutu za javno zdravlje. Ja vam to govorim zato što se iste stvari dešavaju. Mm. Samo ovo je na mnogo višem nivou. Znači, ne možete vi sa papirom, potpisom, ugovoru o radu da derogirate nečije pravo na život, na rad, na slobodu. Ne možete li ovo pravo više po svom standardu. Dakle, mi smo ušli u jedan sistem organizovanog derogiranja suštinskih demokratskih principa i prava koji su upisani u ustave, koji su upisani u biće demokratskih društva, ali ih derogiramo nekim statutom, nekim propisom, nekim zakonom da neki poslanici dignu ruke, nekim papirom koji vi potpišete jer morate, ne možete se zaposliti da ne potpišete. Jer vi ste zaista, kad se ljudi zapošljavaju ovde u neku javnu službu, da čitaju tamo šta piše. Oni znaju da ako ne potpišu, ne mogu da se zaposle. I znaju da ste isti papir potpisali svi. Da li me razumete o čemu govorim? I sad vi imate organizovani sistem, dakle, Ustav. Piše li u Ustavu Crne Gore da je Crna Gora država socijalne pravde? Piše li? Da. Da li je Crna Gora država socijalne pravde? Donosimo zakone koji su, koji su, dakle, u pravcu socijalne pravde. Šta je to što nadležne institucije čine da poštuju Ustav da budu... Ne, puštite slobodno tržište. Dovedite ovde strance da uložu milione da eksploatišu našu radnu snagu jeftinu. Jer to država socijalne pravde. Znači, svako ko to radi, krši Ustav, je li tako? Če se vi boriti protiv toga? Ja, nemamo šanse nikakve. Znate zašto? Zato što je to legitimisano. To je legitimisani obrazac grubog kapitalizma. Kako se izlazi iz toga? Pa ja, mislim, kako da vam kažem, ja mogu da vam otprilike govorim ono što neki moji
intelektualni uzori govore, pre svega Čomski, moram da kažem. Tako je. Pre svega Čomski. I koji nude nekakva rešenja. Znate, Hart i Negri su vrlo interesantno pričali, su zvali imperije, pa kako da se borimo protiv imperije. Čosidovski je o tome jako lepo pisao, koji je izvanredno analizirao čak i način, on je lepo pokazao način na koji svesno, sad ću reći pleonazam, ali koristio, svesno i namerno te pleonazam, ali svesno, deliberately, dakle, Svetska banka i Međunarodni monetarni fond odlaze u siromašne države, zadužuju ih na način, znajući da ne mogu da vrate dugove samo kako bih eksploatisali. To su organizovani sistemi. Znači, recimo, ja gledam ovde, kad, jel te nešto kaže MMF? I postoji jedna neverovatno naivna, molim vas, nemojte da se ljute vaši gledalci, glupa pretpostavka. Da ti ljudi koji ispred MMF-a ovde govore stvari, da oni to govore dobronamerno. Zato što žele dobro naše ekonomije. Znate kako, koliko je to naivno? Znači, to su neke birokrate. I njima novce daju velike svetske korporacije. Oni zastupaju interes, to nije nikakva konspiracija, to se lako da pokazati. Kad vam Svetska banka da kredit, otkud novci tamo u toj kesi? Pa to su izručene korporacije koje će to naplatiti s kamatom, po Bogu. Znate, kad ja čujem naše političare koji se hvale time što smo dobili nisku kamatnu stopu zaduženja, zadužili smo državu, ej, mnogo nam je niska stopa bila, pa zadužuju vas, imat ćete slučaj Grčke, po Bogu, ljudi. Znate, pogledajte ovaj globalni talas, kako da kažem, tog populizma, ekonomskog populizma koji će zaista jednog trenutka da nas dovede ozbiljne probleme. Skačem s teme na temu, ali zaista povezano. Šta je moja teza? Počeli smo od Crne Gore. Ja sam to proširio na region i otišao na čitav svet. Mi imamo problem organizovane proizvodnje konformizma, poslušnosti i pokoravanja. To nije samo problem u Crnoj Gori. Mislim da je u Crnoj Gori malo izraženije nego u drugim sredinama. Mislim da to jako pospešuje autoritarna struktura, pre svega porodične strukture i porodičnog vaspitanja. I mislim da u ovako maloj sredini to ima mnogo strašnije posljedice nego u velikim sistemima. Nemojte da zaboravite. Neke moje kolege smatraju da demokratija ne može biti ako zemlja nema 2 miliona ljudi. Ne može biti. Jednostavno, svi se ljudi poznaju. Kako ćete napraviti checks and balances? Kako ćete raspišete tender gde se pojavljaju anonimni ljudi kad svi se znaju u nekom biznisu? Mislim, to govorilo problema koji... Znači, ali da ne ulazimo u to, što je manji sistem, ove stvari će imati veću patološku svoju, autoritarno patološku notu. Jel'e? Ali moramo da shvatimo da mi imamo krizu demokratije i kritičke svesti u čitavom svijetu. Da imamo organizovani sistem korporativnog kapitalizma koji zapravo preti da postane korporativni socijalizam, paradoksalno ali istinito, i da postane jedna vrsta korporativne imperije globalnog tipa. Kako se s tim izlazi na kraj? To je sad ključno pitanje. Ili kako je moguće izaći? Postoji veći broj mehanizama. Jedan mehanizam, imamo prozore demokratije, pre svega zemlje Skandinavije, gde sve ove stvari u progresivnom smislu o kojima govorimo funkcionišu. Da i te zemlje tačno znaju gde trebaju da saviju, kao države, mudrom politikom da saviju kičmu pred ovom strukturom moći, a gde imaju dovoljno prostora i da dozvole kritičku misao, i da dozvole sve one stvari koje demokratske institucije podrazumevaju. Dakle, je moguće. A to je jedno. Imate drugo. I tu ću uzeti primer Islanda. Znači, kada vi imate malu zemlju, Island je 300 nešto hiljada ljudi, Crna Gora je nešto više, skoro duplo, ali mala zemlja. Kada imate male sisteme, sad se ovo odnosi vrlo na Crnu Goru, vi zapravo možete da napravite alternativne ekonomske, političke i demokratske mehanizme. Koji niko ne može da vam zabrne. Koji niko može da vam zabrne. Ali koji su autohtoni i odgovaraju biću vašeg društva. Ja sad ću reći na što mislim u ovoj situaciji. Jedan od modela je direktna demokratija. Uskoro će svaki građanin Crne Gore da ima svoj mail. Možemo li za svaku odluku da glasamo? Što je problem? Tipa švajcarska. Za koju žić? Imate u švajcarskom modelu, nekim kantonima, tako se. Hajmo da glasamo za svaku odluku. Hajmo da budemo involvirani. To je jedna stvar. Druga stvar. Vi ne možete u zemlji kao što je Crna Gora. Ne možete. Da pustite slobodno tržište da divlja. Ne možete. Jer je socijalni kod egalitarizma ovde ugrađen i suviše je jak. Vi morate da pravite egalitarni kod. Vi morate da pravite kao Island, kao neka druga sredina, kao Skandinavija, morate da pravite neki balans u jednakostima. Jer je suviše mali sistem, znate, lako je u Americi. Bogati žive na Manhattanu, bogati žive u Malibu,
a siromašni u Sremovima. Oni se i ne vide između sebe. Naši građani se ovde sreću između sebe. Ti siromašni bogati u istom kafiću, u istoj prodavnici, u istoj... Vi gradite bolesno društvo. Dakle, morate imati naglašen kod socijalne jednakosti. To je prva stvar. I druga stvar, ovo što ću reći, znam da se neće desiti, ali ja moram da kažem da postoji način. Nama treba potpuna promjena izbornog sistema, političkog izbornog sistema. O tome ćemo da govorim. Jer hoćemo. Hoćemo. Znači, evo, dobro je što hoćemo. Znači, moramo izborni sistem, ali temeljno, ne... Da. Ne, dakle, evo, mislim, ne moramo. Ne, možemo i ovako. Ali kako jeste, dobro nije, složit ćete se. Tako je. Kad imate radikalno lošu situaciju, to traži neke radikalne promjene. Jel? Dakle, to je moja teza. Šta je odgovor na vaše pitanje? Kako da izađemo iz toga? Pod jedan, ne trebamo više da se ugledamo nikog, mora da nađemo naše rješenje. Imamo naše kriterijume, znamo da su dovoljno dobri. Imamo ih od Sokrata, Aristotela, Platona, Monteskija, Rusoa. Dovoljno primjera imamo u istoriji gde u narativima pametnih ljudi znamo šta trebamo da radimo. Jel tako? Ne? Uzmite, pročitajte De Tocqueville, pa ćete vidjeti šta je podela vlasti. Ne mora da nam priča ambasador neke strane države šta je podela vlasti. Se razumemo? Jedna stvar, da imamo prave intelektualne uzore kroz istoriju, pod dva... Ali to suzbijamo. Pod dva, da ne težimo više da postignemo ono što su zapadne demokratije, jer one to više nisu. Pod tri, da u tome imamo neke prozore koji su dobri primjeri, Island, Norveška pre svega, zemlje Skandinavije, jel te? I početi da tražimo autentična politička rješenja. Ja znam da ovo zvuči revolucionarno. Ja znam da će 90% mojih kolega da kažu ajde Miloše, to ne može. To je ono kad ne, znate, normaliziranje je nenormalno. Ajde Miloše, deće to. Ja znam da će strane diplomate da kažu da to ne valja i da to ne može i da to... Jeli? Suština jeste da može. Može. Suština jeste da može i da po meni loše situacije u kojima se mi zaista nalazimo morate ići malo radikalnim rješenjima. A da može, govori i primjer da je Jugoslavija posle Drugog svjetskog rata razorena ratom, zemlja koju su sagradili ljudi koji potiču iz nekog skromnog ekonomskog miljea, jeli, iz perioda ovaj kad su živjeli, napravili su jednu veliku silu kakva je bila Jugoslavija, jeli, koja se visoko pozicionirala u svijetu. Dakle, tada smo pokazali da možemo, jel? Da. Zašto tada smo mogli, a danas smo ovakvi kakvi jesmo. Da. Ja imam samo da parafraziram ovo vaše pitanje sada, jer neka kineska firma pravi autoput u Srbiji, jel te, ona je napravila neki autoput od Čačka do, jel te, Beograda. Što kao idete tim autoputom, ono je manje više kao onaj stari koji smo mi zvali autoput Bratstva jedinstva, jel te, tako zovemo, od Beograda do Niša, potpuno isti autoput, jel te? I onda je bilo pitanje i u medijima i tako dalje, mi smo razgovarali, a zašto su to Kinezi pravili? Zašto mi nismo pravili taj autoput? Mi nemamo resurse, nemamo ljudi, nemamo snage. Isti takav autoput smo napravili 80 i neke ljudi. Tako je. Znači, umeli smo pre 40 i 50 godina da napravimo taj autoput. I željeznice, i domove zdravlje, i bolnice. Kako smo mi to zaboravili? Kako smo mi to zaboravili da pravimo nešto što smo pravili pre 50 godina? Aman zaman. Dakle, o čemu se radi? Sada ću vam reći o čemu se radi. Dakle, vi imate zapravo jednu eksplicitnu, to građani mora da znaju. Eksplicitnu presiju ovoga što ja zovem globalni kapitalizam i korporativnih struktura. Da oni žele da vi budete ovde njihove tržište, da budete po njihovom moći i nemoći, da će oni da rade ovde biznise, da će oni ovde da prave svoje profite, gde vi treba da budete samo topovsko meso za njihove profite i politički poslušni. I da ih više nije ni briga da li ste demokratska zemlja ili niste, nemojte se zaboraviti. Ne zanima ih. Kao što Ameriku nikad nije zanimala ženska prava u Saudijskoj Arabiji. Jeste čuli nekad da Amerikanci kritikuje prava žena u Saudijskoj Arabiji? Ali znaju da dođu ovdje da kritikuju prava žena, koje, izvinit ćete, nećete me shvatiti pogrešno. Ovdje su zaista ugrožena prava žena u ovoj zemlji. To treba da se zna. Ali su mnogo bolje nego u Saudijskoj Arabiji. Jer me razumete? Da. Gde vaš više ne zanimaju? Dakle, mora da shvatite da postoji jedan organizovani sistem korporativnog globalnog kapitalizma. Molim vas, evo, pročitite Michael Phillipsa, pročitite Piketija. Evo, Piketij je napisao divne dve studije. Pročitite Piketija, pročitite Phillipsa, pročitite Chomskog, pročitite Chosidovskog, Harti Negrija. Prosto ljudi koji to, ne samo u narativu, ovo nije konspirativni narativ više. Ovo nije konspirativni narativ. Mi imamo nove termine, to se zove illiberal democracy. Demokratija je na umoru. Kao sistem, ljudi više ne veruju demokratiju, što je još veći problem. Zaboravljajući da to što sad postoji, to ne biti demokratija. To nije demokratija. To je antidemokratija koja paradoksalno se ukriva pod
ideologijom demokratije. Da. Antidemokratski korporativni sistem koji je ukrao ideologiju demokratije kako bi je nulifikovao i neutralisao organizovano. Što potpuno, kako kažem, je organizovani sistem. I u tom sistemu vama, kad ste ovako mali, Crna Gora, Srbija, ovako male zemlje, vi ne možete da se borite protiv takvih sila. Velika stara Jugoslavija je još uvijek mogla. Imajući u vidu, da budemo iskreni, spoljnopolitičke okolnosti koje su bile, gde je Jugoslavija uzela podršku Zapada, a koristila socijalistički model sa istoka, i zapravo mi smo imali ovo da je jednu vrstu socijalističkog kapitalizma. Mislim, nikad ovde Jugoslavija, nikad Jugoslavija nije bila planski. Mi smo imali tržište, mi smo imali novac, mi smo imali, nemojte ljudi, imali smo prodavnice, pričaju se neke stvari. Ljudi nisu bili u to vreme, ja sam bio. Jeste bili da ste otišli 85. ili 82. u Poljsku, da ste otišli u Rumuniju, vi biste videli šta je socijalizam. Ovo je bila, Jugoslavija je bila slobodna zemlja. Najdivniji mogući primer. Najdivniji mogući primer. Kombinacije planske ekonomije i, i tržišta. Uz, naravno, nedostatke kulturičnosti i tako neke negativne pojave. Zaista, taj ideološki deo je bio isličan. I ovaj deo, odbrane egalitarne ideologije, mobilizacija ljudi, da učinite dobru stvar. Ja sam bio na radnim akcijama, ponosan sam na to, jeli? Gde vi idete da uvedete vodu u nekom selu u Sloveniji. I gde vidite da ste uveli vodu i ljudima ide voda. Dakle, ta vrsta identifikacije, volontarizma. Šta se desilo s tim? Šta se desilo? Danas mladi ljudi, čak i bez znanja, jer imamo volontarizam. Ne, nego, daj mi 100 evra, 200 evra. Koliko te ja tu imam? Šta imam od toga? Dakle, imate prosto, ali druga je tema. Neću ulaziti u SFRJ. Moram da vam kažem moje jedno iskustvo. Kad sam se zapošljavala u jednu internacionalnu kompaniju, ali intervju su vodili ljudi tada iz Srbije. Koje godine, samo kažete? Sad ću vam reći, to je 2011. 2010. 11. Tako je bilo. I u mom CV-u je bilo dosta upravo volonterskog rada. E, odlično. Ali pazite kakav sam ja tada doživjela paradoks. Oni kad su to vidjeli, ovo, vi ste baš skloni volonterskom radu. Da li biste za nas onda isto volonterali? Eto, tako, naravno. Da. Tako da sve izgleda ima svoje vrijeme, svoj kontekst. Naravno, mi smo skloni da izopačujemo stvari. Sjajno, o svemu tome ćemo dalje da razrađujemo priču. Da vas vratim zbog vaše bivše studentkinje, koja je sad novinarka, koja vas je pozdravila, Ana Komatina, i koja vas pita vas da zaokružimo tu priču o Fakultetu za političke nauke. Nakon svega ovoga što ste rekli, nju interesuje vaš stav. Kakve su nove generacije politikologa, novinara, sociologa u Crnoj Gori, je li? Poslije 10 godina, jel? Nakon tih promjena tektonskih na univerzitetu koji su se desile 2013. do vamo, čime je to rezultiralo? Dakle, da li dolazite možda u kontakt da možete da ocijenite kvalitet? Ja ću vam reći moje mišljenje, moju impresiju na osnovu nekoliko indikatora. Da. Ne mogu znati detaljno, zaista ne mogu znati detaljno, jer nisam više na fakultetu pa da o tome sudim, ali još uvijek imam neke kontakte. Na koncu konca znam te novinare iz tog vremena, pa znam novinare iz ovog vremena ili ih viđam i onda imam nekakav stav i sud. Ne, jeste nekakav utisak. Ja moram da kažem, dakle, da su generacije 5., 6., 7., 8., 9. u apsolutnim, i 10. bogami, u apsolutnim kriterijima su bile fantastične. Zaista. Inspirativno, ja sam uživao da dođem da predem deci koje po okicama vidite da uče, da upijaju, da žele, da rade, da trude, da krizu, da uče. Nisu svi takvi, ali dovoljno je vama od 100 studenta da imate 20-30 takvih, vama je dovoljno. Te kad bi mi godišnje, da izbacite godišnje 20 vrhunskih novinara, znate šta je to? Ili 10 godišnje, pazite. Dakle, te generacije su bile toliko dobre, moje mišljenje, da nezavisno od profesora Bešića, mislim da ne mogu da se ponove. Zaista, da me ne shvate pogrešno. Ili vrlo teško. Ili možda u nekom drugom sticaju okolnosti. Prosto su bile previše dobre. To su bile divne generacije. Divne generacije, super talentovnih. Ja ih sad gledam kako vrhunski znaju da obavljaju poslove. Čak i ovi koji nisu imali kritičku komponentu, ali su u smislu skill, veštine, znanja. Vidi se, to su divni ljudi, divni slučajci, zaista. Mislim da to nezavisno od Bešić Miloša tako. Da ne bude da nešto sebi pripisujem i tako dalje. Što nije. Prosto su oni bili... Znate, kad vi imate divne studente, mnogo vam je lako da budete profesor. Kad imate studenta koji ne želi ništa da nauči, to je najveći problem koji možete imati kao profesor. To je jedna stvar. Ali zaista verujem
da je Fakultet političkih nauka u Podgorici bio bolji sa Bešić Milošom nego bez Bešić Miloša. To je vaše studente, mislim. To, zaista u to verujem. Jer, jer znam koliko sam sebe davao i koliko sam se trudio i vidio sam na način na koji sam ja iz tih studenta izvlačio najbolje, tako da kažem. Jel te? Dakle, oba su faktora u pitanju. Jedan je faktor, mislim, ja sad, evo sad, meni je ime poznato. Ali ne mogu, pokušavam stalno da vizualizujem ove lice, ali ne mogu lica da se setim, ali mi je ime vrlo poznato i siguran sam, čim je meni ime poznato, znači da je bila dobra studentkinja, ono da kažem, ja ne pamtim po imenima veliki broj studenta, ali one čiji imena pamtim, to su uglavnom bili bolji studenti. I verujem da ti bolji su na najvećem gubitku, znate. Oni koji su tu došli samo završeni, ne verujem da su nikakvom gubitku, da budem iskren. Oni ništa ne bi naučili bez da sam ja tu ili da sam tu, a ja nisam bio baš lagan za položiti ispit. Tako da njima verovatno bolje bez mene, pretpostavljam. Ali oni za mene nisu mera. Znate. Ja uvijek gledam, jel te, koji imate normalnu distribuciju svih studenta. I kad vi uđete u amfiteatar, ili ja sad uđem u amfiteatar u Beogradu, imate po generaciji 550 studenta. Vi unapred znate da tu imate 10% njih hipertalentovanih. Jezik brojeva. Znate, centralna granična teorema, normalna distribucija. Vi sigurno imate 50-60 hipertalentovanih. I sigurno imate 50-60 koji su zaista antitalentovani, kako god ovo zvučilo, ili nisu posebno talentovani. Ali ja uvijek razmišljam na sledeći način. Kako ove u sredini da prebacim da budu najbolji mogući, a kako od ovih hipertalentovanih da izbacimo stvarno nešto što je savršeno. To je pristup. Takvih je bilo dovoljno u tom vremenu. I mislim da vremenom, kako je prolazilo vreme, prosto mislim da nezavisno, opet kažem od mene, već moram da priznam tamo generacije 11. 12. 13. je bila nešto dalje. Da. Tako da je to bio jedan trend koji ne zavisi od mene, ali opet ponavljam, mislim da taj fakultet bio snažniji sa mnom nego bez mene. To zaista, koliko god to zvučalo neskreno, ja to zaista mislim. Možda 2018. ne mogu tačno sada da se sjetim, pisala sam jedno reagovanje koje sam nazvala Zašto akademska zajednica u Crnoj Gori ćuti, ali imala sam tada i neki direktan povod. Iz svega ovoga što vi pričate i na kraju krajeva i svega onoga što i sami vidimo, jel, svakodnevno, univerzitet zahtijeva reformu, ali stvarnu, ozbiljnu reformu i volju, jel, da institucije rade onako kako smo pričali kako treba, a ne da budu u službi pojedinih autoriteta, političke strukture ili kako već. Zašto akademska zajednica u Crnoj Gori ćuti duže od 30 godina? Meni se lično dešavalo da me pojedini profesori sa univerziteta koji su u fazi recimo izbora za redovnog profesora ili za zvanje vanrednog profesora pozovu i kažu da podržavaju ono što radimo, što pričamo, ali da to ne mogu glasno da kažu, zato što njima izbor zavisi od takvih ljudi, vjerovatno kao što ste opisali. Jer nikad ne bih dao izbor. To sam htjela da vas pitam, zar to nije malo paradoksalno? Sastavni deo tog izbora u zvanje treba da bude intelektualna hrabrost. Da. Znači, zar to je paradoks? Kad bi meni neko to rekao, da, i da ja budem u komisiji da pišem izveštaj, ja bi napisao u izveštaju da neću da potpišem izveštaj iz tih razloga. A to je većina. Kad ste vidjeli akademsku zajednicu u Crnoj Gori da je angažovana na nekom pitanju, evo, imamo sad toliko nekih najavljenih ekonomskih reformi, imamo neke koje su isprovedene bez jednog glasa, recimo, ekonomskog fakulteta. Gdje su profesori ekonomskog fakulteta da mislim, moj doživljaj akademske zajednice je da je njihov zadatak da objasne laičkoj javnosti specifičnu temu razumljivim jezikom, da im objasne šta se dešava i da im objasni koji kurs zauzima neka država, vlast, na koji način oni da se odnose Ja se slažem, ja sam u prilog. Zašto to ne rade? Evo, u prilog vašeg argumenta, mislim, ko će u ovoj državi reći da nešto sa zdravstvom nije u redu ako ne profesori medicinskog fakulteta? To se nikad nije desilo. Dozvolite, pa evo ja vas pitam, da, to vam govorim. Ko će u ovoj državi reći da nešto nije u redu sa zakonima ili njihovom primjenom ako ne profesori pravnog fakulteta? Ko će u ovoj državi reći da nešto ne valja sa ekonomijom ako ne profesori ekonomskog fakulteta? Jer tom logikom ide. Tako je. Jer ovo razumno. Tako je. Potpuno razumno. Zašto se to ne dešava? Zašto se tu uporno ne dešava? Evo ja ću vam reći moju interpretaciju ili moj doživljaj, je li? I ja sad neću da koristim stručnu terminologiju. Zaista ne. Zato što su kukavice. Ja zaista nemam drugi termin. Ja sam frapiran bio... A kako da objasnim? Ne, moram ovo da završim, molim vas. Frapiran sam nivom kukavičluka koji sam ja sreo na...
i na univerzitetu i van univerziteta, da, da se razumemo. Zapravo u univerzitetu ništa nije drugačije. Problem je što nije drugačiji. Tako je. Što je univerzitet nije drugačiji. Tako je, to bi trebalo biti drugačije tu. Nije drugačiji. No vam kažem, znači svi oni argumenti koji smo pominjali za obične ljude jednostavno su preslikani i na fakultetu. Ne žele. Ne žele da budu u konfliktu sa bilo kim. Ja sam vidio na univerzitetu postoji neverovatna politika nezameranja. Da se niko nikom ne zameri. Tako je. Nemoj da mi on zameri, ko zna, možda sutra bude u nekoj komisiji pa mi radi o glavi. Tako je. Što bi se ja s tim zamerao? Da. Ali znate šta, šta je najveći problem takvog pristupa? Što najveći broj tih profesora o kojima mi govorimo, oni vide jako dobro da nešto ne valja i da nije u redu. Tako je. Znači oni vide, da se razumemo. Oni privatno to molim i saopštavaju. Tako, molim vas. Iz toga idu dve vrlo važne posledice. Dve vrlo važne posljedice, molim vas, vrlo važne. Prva, govori o njihovom moralnom, intelektualnom karakteru i kapacitetu. Tako je. Gde si ti dozvolio da strah, pa ne znamo čega, možda izgubiš posao i platu, šta može gore od toga da se desi? Izvinite, molim vas, da vam kažem jednu stvar. Ako je neko dobar stručnjak, izgubi jedan posao, pa taj će na tržištu naći drugi vrlo lako. Što vam zapravo pokazuje da nemali broj njih su dobri, nisu bi dobri stručnjaci, jer sutra na tržištu mimo tog posla oni nemaju rješenja, zato i ćute. Znači, oni nisu dovoljno dobri u svom srcu. Ali svakako govori o jednoj vrsti moralnog kukavičluka. Nema nikakve sumnje, jel? Dakle, to je vrlo važno, kako da kažem, da. To je, kako da kažem, mi sad možemo kulturološki, moralistički, intelektualistički to dosuđujemo kako god hoćete, ali to je naprosto fakat. To proizvodi jednu vrlo, još jednu, ali u dve varijante vrlo važnu posledicu. Pod dva, dešavajući se stvari u ekonomiji, u zdravstvu bez kontrole, jer hoće. Da. I takvu situaciju ćutanja će političari vrlo lako da tako je. Kapitalizuju, jel te? Tako je. Jel te? Upravo to se dešava. I dešava se treća stvar koja je vrlo bitna. Da ti isti ljudi, ja vam ovo govorim sad iz iskustva, imaju problem sa vlastitom savešću. I da će često da vas zovu, da idete na kafu i po kuloarima, po kabinetima, stalno priča, ne može. Tako je. Samo treba da izađe da to kažu glas. Tako. Ne, ali oni negde moraju... Pazite, oni moraju negde iz sebe da puste glas. Znači da oni imaju problem. Znači da oni moraju negde da puste glas i da na što više mesta to kažu, kako bi se znao negde njihov stav ali u tajnosti, ali nisu rekli javni bez da se ni sa kim ne zakačili. Vi imate jedan obrazac, vidite. Tako. Vi imate jedan obrazac. I još jedna stvar. Ovo mi je, vi ste doktor, je tako, pa onda poznate i neke psihološke stvari. Šta god da je uzrok sistematske frustracije, pre ili kasnije to će imati neku manifestaciju. Ja sam duboko uveren da takve stvari frustriraju ljude. Jer oni znaju da su intelektualci, oni vide da to ne valja, oni znaju da treba da puste glas ćute. Na mala vrata, jednom po jednom u četiri oko uz kafu, šaptanjem govore ono što bi trebali da govore glasno. Jel da? Tako je. Znači, to mora negde da ima tu neku reperkusiju. Definitivno. Znači, to mora ili da izađe, da te frustracije se prebace na studente, pa da studenti pate. Ili na izbor asistenata, pa da oni pate. Ili, dakle, u nekom od tih operativnih, u operativnim delovima njihovog funkcionisanja, to će imati svoje negativne konsekvence. Prema tome, pogledajte koliko šteta, na koliko frontova izlazi šteta samo zato što neko neće da izrazi svoj profesionalni stav. Tako je. Trpi država, društvo, ekonomija, institucije, šta god, jel te? Trpe ti pojedinci, imaju unutrašnje nemire, grižu savesti, moralne probleme. I kao posljedica te njihove frustracije trpe studenti, njihovi asistenti ili kogod. Pogledajte tako koliko je to štetene. Zašto? Zato što neko neće da kaže glasno, ovaj sa fakulteta tog i tog, ovaj zakon ne valja. Politički sistem treba promeniti. Način na koji zdravstvo funkcioniše nije dobar zato što... Jel'i? Zbog toga. Možete li da pređemo sad na drugi set pitanja, da probamo da napravimo jednu sveobuhvatnu reviziju 30 proteklih godina u Crnoj Gori? Ajde da probamo. Kako biste ocijenili, recimo, upravljanje državom od strane partije Demokratska partija socijalista? Da li su oni iskoristili jedinstvenu priliku nakon sticanja nezavisnosti da ova država izgradi institucije? Nisu, mislim. To vidimo. To je retoričko pitanje, vidimo. Tako je. A znate kako, moram da kažem. Dakle, kad se govori o Demokratskoj partiji socijalista, sad mlađi ljudi, uključujući i vas, nećete se ljutiti. Da. Demokratska partija socijalista ima dve faze.
To je jasno. Znači, o demokratskoj partiji, partiji socijalista onakvom kakvom je danas znamo, to je demokratska partija socijalista od 1997. godine, to je jasno. Do 1997. naročito ranih 90-ih, to je bila jedna dosledna partija pratilac Miloševićevog srpskog nacionalizma, mislim. I to se vrlo lako da dokumentovati, ne pričam u nikakvim kategorijama. Tako. Znam da oni to ne vole da čuju, ali to je nešto što je fakat. Na koncu konca, ni to bio je talas nacionalizma i mogu da kažu, bili smo u tom trenutku, na pogrešnom putu ispravili smo i sve u redu, ali ne možemo da falsifikujemo činjenice. A, i Demokratska partija socijalista, moram da kažem jednu stvar, dakle, ja sam Jugosloven, ponovim. Meni je vrlo teško pao raspad Jugoslavije. Vrlo teško, verite mi, lično mi je pao. Ali zaista sam mislio kada se već desio raspad, da treba se desi što mirnije i konsekventno da se makar, jer je to da se desio mirno i konsekventno, mnogo bi veća šansa bila da za 10, 15, 20 godina generacija moje tako ili vaše je. Dece mogu da vrate tako stvar. To je ono što ja Miloševiću najviše zameram. Danas bi Srbi živjeli u Liki i mi bi imali normalne odnose sa Hrvatskom tako i Bosna i tako dalje. Šta je bila posljedica te sulude potrebe da se ulazi u rat koji je unapred izgubljen, politički je izgubljen, vi ste videli da Zapad pobeđuje, da Rusija gubi, mislim, desio se pad Berlinskog zida, gde si ti bio, čoveče, da svojom glavom politički promisliš. I samo kažeš u redu, ajmo da vidimo samo prava Srba u Hrvatskoj, ajmo da vidimo prava Srba u Bosni, da se mirno raziđemo, da ostanu šest država, šest, ne sedam, šest država, da ostanu, koje su sačinjavale staru Jugoslaviju, i da, dakle, u tom smislu, dakle, zaista kada se sve već raspalo, Crna Gora imala pravo da bude nezavisna država. Zaista niste imali logike da vam se sve ostalo u toj staroj Jugoslaviji rastavi i mnogo je to zdravije bilo, zdravije tkivo. I mislim da je tu Demokratska partija socijalista svoju istorijsku ulogu odigrala. Ne demokratskim metodama, ne baš fair utakmicama, ali korišćenjem svih sredstava, mobilizacijom društva. I onda je bilo, vi ste iskoristili termin, ponovit ću ga, vrlo dobar termin, to je trenutak kad imate istorijsku šansu. Vi imate istorijsku šansu da formirate, i došli ste do državnosti, da napravite sistem kako valja. Namesto da napravite sistem kako valja, oni su napravili partijsku državu po ugledu. Pa jeste šta su uradili? To je jedan od mojih šlagvorta. Stara Jugoslavija, pričali smo o njoj više puta, imala mnogo dobrih i mnogo loših strana. Mm-hmm. Po meni je države koje nasleđuju Staru Jugoslaviju, trebali su zadržati dobre strane, odbaciti loše strane. Ono što smo mi radili smo suprotno. Zadržali smo loše strane, odbacili smo dobre strane. Zaista smo tako radili. Vidim. I onda ste vi napravili partitokratski model nakon nezavisnosti po ugledu na Staru Jugoslaviju. A sve ono što su progresivni sistemi socijalne države, aktivne ekonomije, kombinacije državnog intervencionizma i slobodnog tržišta, sve ono što je bilo dobro u Staroj Jugoslaviji, vi ste uništili i ugušili. I šta ste dobili? Dobili ste konglomerat jedne negativne sinergije dva sistema. I tu je Demokratska partija socijalista ima svoju istorijsku odgovornost. U negativnom smislu. Istorijsku odgovornost, tu nema nikakve sumnje. Sve ovi sitni slučajevi, znate, korupcije i tako dalje, to mene manje zanima. Toga ima svuda, toga ima u Americi. Kada vi nakrivo posadite sistem gde slobodno tržite sve, imaćete korupciju, šta tu nije jasno. Da li će biti jedna afera ili druga, ili Žika, ili Pera, ili Laza, to je nebitno, vi imate sistem koji je napravljen da igra u, kako kažem, je li taj, u službi korupcije. Pa, prema tome, korupcija će se dešavati. Prema tome, to vam je otprilike dijagnoza. I sad, celo pitanje jeste, pošto sam ja uvijek kažem realista i realista, kako to ispraviti? Kako to ispraviti? Jako teško. Jako teško, jer ovo što mi svedočimo, što podvodimo po terminom političke promene, ja moram da kažem da ne vidim one promene koje bih želio da vidim. Naravno, ne vidim. Ne vidim ih. I žao mi je što ih ne vidim, znate. I bojim se da će i ove generacije političara koji su došli posle DPS-a i oni da potroše svoju istorijsku šansu. I onda je problem još veći. Onda imate problem u kojem se nalazi Srbija. Jeli? To sam htjela. Kad ste nekoliko političkih elita smenili, ništa se ne menja. Razočarenje toliko onda veliko. Onda se dešava najgora stvar. Tako je. Dešava se ono moje osjećanje kad sam odlazio s fakulteta. Vi ulazite u apatiju. Tako je. Odustajete. Ljudi odustaju od demokratije, ljudi odustaju od borbe. Uspostavlja se pogrešna stabilokratija. Tako je, stabilokratija ili koje god već termine da ove koriste. I onda imate, to je ono što mene najviše plaši. Bojim se. I moram da kažem još jedna stvar, mi je onako prilično. Znate, razlog zbog čega su ljudi podržali ovu sada vlast nije jačanje demokratije. Nije. Ja imam istraživanje, imam podatke. Pričao sam dobro sa statistikom. Nije
nije animozitet prema autoritarnim liderima. Nije borba za građanska prava. Nije potreba da se jača nezavisno sudstvo. Nije potreba da se jača tehnokratski princip rada institucija i nezavisnost institucija. Mm. Ne, to je duplo veća plata. To je njihov motiv. Iskoristit ću ovdje priliku da pročitam šta je Bernard Shaw rekao. Ajde, slušam. Demokratija je proces koji nam garantuje da se nama neće vladati bolje nego što to zaslužujemo. Dobro. Odlična je prilika. Da, dobro, imate puno lepih, jeli, ali democracy is the worst form of government except all the others that has been trying. Churchill. To je sad drugo pitanje, vrlo važno pitanje. Znate, kada ja razgovaram oko kritički sa mojim kolegama, naročito sa Zapada, oni imaju jedan dobar argument, moram da vam kažem. Dobar argument. Da čujemo. I na koji sam ja stalno tražio odgovor i svaki sledeći put kad razgovaram, bolji sam u mojoj argumentaciji. U redu, ne valja, šta nam je alternativa? To je propit. To je to. Onda ja njima objašnjavam da to što mi sad zovemo demokratija nije demokratija. Da to nije demokratija. I da to vrlo lako možemo dokazivati. I nažalost, stradao je termin demokratija. Reč demokratija je postala ružna. Jeste. Neprihvatljiva. Asocijacija za nešto. Nemamo, više ona nema više pozitivne konotacije. Zato šta je demokratija? Demokratija vam je ideološka fraza iza koga se ukriva jezik strukture moći. Političke moći koje nulifikuje demokratiju. Ništa drugo. Više smo mi imali radničkog samoupravljanja u staroj Jugoslaviji nego što ste imate demokratiju u Americi. Odmah da znate. Razumete, to je prosto jedno ideološko opravdanje. Kao u srednjem veku, kada je čitav srednji vek, svi veruju Boga, inkvizicija ubija ljude. Imate verske ratove da u ime Boga istrebljuju, ne znam, protestanti, katoliki ili obrnuto. Znate, i u ime Boga, jel te? Ili u ime Boga vi iskasapite 1090. godine osvojite Jerusalim i iskasapite sve muslimane. U ime Boga. Mislim, razumete? Znači, vi ste zloupotrebili dobro ime Boga, kao što oni zloupotrebljavaju ovde dobro ime demokratije. To radi. Zloupotrebljavaju. Dakle, o tome se ovdje radi. Na kraju sve zloupotrijebi. Mislim, slušam vas, nemam ja sad tako temeljno neko znanje, jel, ni u istoriji ni Amerike, Bog ni našeg podneblja, ali znam za neke dobre periode Amerike. To je ovo što ste vi pomenuli, vjerovatno 50. 60. ali možda i ranije, jeli? Prije ovog razgovora baš smo pomenuli taj jedan primjer, Frank Delano Roosevelt, američki predsjednik, kom kad su došli sindikalni predstavnici Afroamerikanci tražeći ista prava za sebe kao radničku klasu koja ima i bjelačka klasa, da tako kažem. I nakon tog jednog temeljnog razgovora, taj čovjek mudar je sjeo i rekao, vi ste mene ubijedili, ali sad izađite napolje i natjerajte me da to uradim. Takvih primjera nema. Ta Amerika imala takve primjere, imala je dobre primjere, ali nekako znamo da iz naših svakodnevnih života vidimo da se dobre stvari koje postignete, mislim, mi ih imamo u sindikatu, dobre stvari koje smo postigli, koje su sad zloupotrijebljene, kao da je to sudbina uspjeha, da u jednom trenutku dođu generacije koje se nisu potrošile. To je malo fatalistički ovako, pa onda to je... Fatalistički, jel? Jesno, malo fatalistički. Tako da ja ovo ne verujem. Amerika nije bila ona dobra pre Drugog svjetskog rata. Nije imala neke temelje pozitivne, pre svega ekonomske, ali u suštini nije dobra. Pa stavljaju, taj kapitalizam hiperliberal nije proizveo takve svjetske krize koje su frapantne, gde su hiljade ljudi umrle od gladi. To ne može biti dobar sistem. Ne možete mi reći da je bilo koji sistem dobar gde ljudi umiru od gladi. Definitivno. Jer nemaju posla. Ne možete mi reći da je to dobar ekonomski model. Molim vas. Taj koji mi to kaže, neću da razgovaram. Zaista neću da razgovaram. Jel te? Ste imali stravičnu krizu 29.33. koja je na koncu konca i proizvela fašizam. Koja se prelila na Evropu i koja je negde u nemali meri pomogla Hitleru da dođe na vlast. Jel te? Ali ovo je poenta. Najsjajniji deo Amerike se dešava 50. i 60. godina. I sad ću vam reći zašto i po kom modelu. Pod jedan, Amerika je, kako god zvučalo istine, lako je dokazati, zahvaljujući Drugom svjetskom ratu postala najveća ekonomska sila na svijetu. Oni su u hiljadama procenata povećali produktivnost rada u vreme Drugog svjetskog rata. Oni su preko vojne industrije osvojili najznačajniju tehnologiju koja im je omogućila da imaju supremaciju u industrijskom dobu koja je došla posle Drugog svjetskog rata. Oslobodilo je žensku radnu snagu i došlo do prvog feminizma 50. godina. Znači, uradila sve progresivne stvari. Drugi svjetski rat je zapravo sve dobro što je mogo da napravi Americi napravio.
ojačao njihovu industriju, ojačao njihovu svetsku političku poziciju, postavio ih je u centar blokovske borbe. To je prvi deo. Znači imate jednu sjajnu industriju gde vam dolazi posle rata generacija baby boomera. I, dakle, to je jedan deo. Imate dobru ekonomsku situaciju, globalnu. I drugi deo koji je Americi omogućio tu poziciju koju jeste, jeste postojanje Sovjetskog saveza. Postojanje Sovjetskog saveza je donelo u tom radikalnom obliku vreme Staljina, govorimo, užasno zlo sovjetskom narodu. Ali taj sistem je doneo užasno veliko dobro američkom narodu. Dozvolite. Kada vi imate pandan u to vreme blokovske podele i kada je na drugoj strani nekakav komunizam koji se poživa na socijalnu pravdu, humanizam, to su bili ideološki temelji na kome počiva humanizam, jel te? A vi imate kapitalizam koji je u očima ovih drugih eksploatatorski, negativan, dehumanizirajući. Onda su oni u Americi shvatili da oni moraju da naprave humanije društvo od ovog koji je alternativa. Jer tek onda više njime nisu ugrošeni. Nisu više s njima ugrošeni. Ako američki radnik živi bolje nego radnik u Sovjetskom savezu, vi ne možete da ih tučete sa ideološkim argumentom humanizma. Ako ima ekonomski kvalitetni život, u liberalnom smislu, imate zaštićenu srednju klasu, imali ste slobodno lečenje, vi napravite zapravo procvat kapitalizma se dešava tako što u njega uvodite elemente socijalne pravde. Koje vam je nametnuo drugi blok ideološki i vi morate da se opravdate ideološki da ste bolji od drugog bloka. Kad nastaje problem za celu planetu i za ceo kapitalizam i za demokratiju? 90. godina kada pada drugi blok. Jer tada više to ne morate da radite, nemate alternativu. Jel'i? Nemate više alternativu. I vi sad možete da bukvalno derogirate sve te demokratske slobode, što se počelo aktivno, intenzivno dešava od 90. godina pa nadalje. Gde se vraća religija na velika vrata, gde se vraća uloga žene na velika vrata kao, ne znam, neko koji mora da rađa nacionalnu decu, gde se rađa, znate, gde se ukidaju prava, gde se, pazite, vi ste imali, pogledajte samo srednju klasu 50-ih u Sjedinjenim Američkim Državama i pogledajte, samo ovo pogledajte, molim vas, pogledajte, Eisenhower je bio jedan od najvećih predsednika, nema nikakve sumnje, pogledajte nivo poreza koji su plaćali tada u Sjedinjenim Američkim Državama i nivo koji plaćaju sada. Da su plaćali ogromne poreze, kao Skandinavi, ali su imali zdravstvenu zaštitu, imali su komplet. Sad je nemaju. Sada nema ničega od toga. Mislim... Zašto? Zašto je nemaju? Da bi zdravstveni fond... 22 miliona ljudi nemaju nikakvo zdravstveno osiguranje. To je užasan život. To je užasan kvalitet života. Vi ste stalno u strahu da se razbolite. Pazite, kad ste vi stalno u strahu da se razbolite, ne možete se lečiti. Gde... Zašto? Da bi farmaceutski sektor napravio novce, da bi zdravstveni sektor napravio novce, da bi insurance companies napravili novce, vas baš prika što će da... Ako umre 20 ljudi, uvešćemo neki... Doći će 20 miliona Meksikanaca, Španaca, koga god će. Znači, jedan vrlo surov sistem. Dakle, opet kažem, najdivnija Amerika je liberalna Amerika 50-ih, 60-ih i dobrim delom 70-ih godina. Kako je počeo... Kad su oni videli da će u hladnom ratu da dobiju bitku i kada se srušio, jer oni su morali da pokažu da su humanija alternativa. I pokazivali su još imali snažnije ekonomije iz ovih razloga prvih o kojima sam govorio. Nije bilo teško pokazati imate efikasniju ekonomiju. Kada se srušio socijalizam, cijela ta liberalna demokratski, cijel taj liberalno-demokratski model u autentičnom smislu ide u prošlost i njega zamenjuje ovaj imperialni korporativni kapitalizam. Znači, da se vratimo političkoj situaciji u Crnoj Gori. Dakle, negdje smo ukratko prošli, ali temeljno, prošli taj neki period vladanja i pokušaja građanja države i institucije od strane Demokratske partije socijalista sve ove godine unazad. 2020. godine dešavaju se, pod znacima navoda, promjene. Da li ih možemo nazvati promjene? Dobro, jesu promjene, došlo do smene političke elite. U suštinskom smislu, dakle, mi se bunimo sve vrijeme protiv partijskog zapošljavanja, protiv nekog nepotizma, protiv korupcije, to su sve pojave koje su i dalje vrlo, vrlo prisutne, možda čak i prisutnije i vidljivije. Danas čak smo to normalizovali da se partijski zapošljavaju ljudi, da niko ne pita za njihove reference, za stručnost, za njihov plan rada, njihovu viziju, očekivanja, kompetencije.
to su neka zaboravljena pitanja, potpuno je normalizovano da li to pripada ovoj partiji ili onoj partiji, jel? A govorimo o nekim esencijalnim sektorima kao što su zdravstvo, obrazovanje, sudstvo, jel, kultura. Recite mi, po vama, koji su uspjesi, a koji su neuspjesi vlade profesora Zdravka Krivokapića, a onda ćemo isto to i za mandatara Dritana Abazovića, čija je vlada, ali tehničkom mandatu. Vidite, jednu stvar, neću da relativizujem, slažem se, vi u vašem bitnju imate dobar deo argumenta oko koji ćemo se lako složiti, oko partitokratije, partijskog zapošljavanja. Više puta sam o tome govorio, to je jasno, to nije se ništa za sad desilo. Da ne relativizujem i da nikoga ne branim, zaista. Ali zaista posle 30 godina vlasti jedne partije i jednog organizovanog pravljenja partitokratske države, vi morate nekim novima da date malo neku šansu vremenski. Morate. Dobro. Znači, zaista ne relativizujem. Dobro. Morate im dati malo šansu. Nije bilo za očekivati da ono što je 30 godina građeno... Na koji način, mislite? Dozvolite, da ono što je 30 godina građeno sad, jeli jednim potezom, naročito. Mm-hmm. U situaciji kada to što je politička alternativa u kadrovskom smislu nije nešto superiorno, da budemo iskreni. Mm-hmm. Nisu to ljudi sa nekim vanrednim političkim kapacitetima. Uglavnom nisu, imate to i tamo, ali uglavnom nisu. Dakle, imate skromne političke kapacitete političkog leadershipa koji mora da rešava te nekakve stvari. Dakle, pod jedan. Političke promene su se desile, reperkusije tih promena mislim da ćemo vidjeti u nekoliko godina koje dolaze. Zaista mislim da nije fair da sudimo, baš do kraja da sudimo, da ništa niste uradili. Nisu, zaista nisu, konstatujemo da nisu, ali zaista mislim da je treba malo više vremena, naročito u svetlu činjenice ste imali dve vlade, političku nestabilnost, aktere koji ne mogu da se dogovore, znači gomilu neka, evo pogledajte sad sastavljene vlade, na šta to ličite, španska sapunica postala. Dakle, sve je to neki proces koji negde mora da se desi, zaista. Vi tu mora da izgubite neko vreme. Ono što mene međutim brine, to je, ajde ovako da kažem, nedostatak jasne političke vizije. Jasne političke vizije koje mora biti praćena nekim političkim planom. Ti politički lideri mora da znaju da zaista u Crnoj Gori još uvijek ima 20% neobrazovanih ljudi koji verovatno ne razumeju kada oni kažu restrukturiranje ekonomije šta znači. Ali da nemaju pravo da zloupotrebljavaju te termine, računajući da ih ljudi ne razumeju. I da mora da se obraćaju onima koji to razumeju. Dao sam primjer, možda prozaičan ili primjer sam dao. Šta hoću da kažem? Ne možete vi da vodite državu i da kažete da je cilj Evropska unija. To znamo da je cilj, to nije cilj. Tako. To se podrazumeva. Tako. That's the only game in town, to je to, šta sad, o čemu pričamo, evo te? Ne možete reći imamo program Evropa sad, dva sa kojima ćemo da povećamo plate i penzije, šta ćemo uraditi, ali neću da ti kažem kako. Ne možeš da mi ne kažeš kako. Pa si imaš obavezu da mi kažeš kako. Jer to se zove accountability. Ja posle računam da te da ćeš raditi isto što nisi radi. Imam pravo da te prozovem da nisi uradio ono što ću reći da ćeš raditi. Jesi razumemo? Apsolutno. Dakle, taj nedostatak političke vizije i nedostatak, kažem, spremnosti leadershipa da nam da jasnu sliku šta će se dešavati u budućnosti. Dozvolit ćete. Sastavni deo demokratske vlasti treba biti osjećanje sigurnosti i bezbednosti kod građana gde se to mi krećemo. Tako je. Građani imaju pravo, a političari imaju obavezu. Građani pravo da traže jasnu viziju gde se krećemo i političari da im kažu gde se krećemo, na koji način, i da prate taj put jer su se obavezali. To tako funkcioniše. Ne, mi imamo, kao da imamo zavet ćutanja. Nije to, povećamo platu za 1000 evra. Odakle? Evo, ja sam odmah potpisujem. Ja sam levičarski orijentisan, jugosloven. Odmah potpisujem. Neki, što 1000? Što 1000? Aj dve. Daj 7 kao u Švajcarskoj. Ako se to tako lako može, može 7. Daj, molim te, 7 ako može 7. Nemoj da mi zakidaš na 1000 ili na 2 ako može na 7. Ili me razumete? Aj, mi znamo da ipak ekonomija u jednom delu je igra, u jednom delu nije, ali u jednom jeste igra nultog zbira. Daj, molim te, nama koji nešto ipak malo poznajemo. I ekonomiju i politiku, daj, molim te, kaži kako, molim te, evo. Dakle, ne, nije ništa, jel te, moraš mi reći da procenimo, da prosudimo, možda ja ili taj profesor ekonomskog fakulteta koji ćuti, možda ima neki savet dobar da ti usmeri, vidi neke aspekte koji će proizaći. Znači, taj nedostatak vizije mene jako brine.
nedostatak vizije koji je praćen, vraćam se na jedan argument, zaista je važan. Zaista je važan. Iako nešto mislim da treba bude poruka ovde sad kad razgovaram s vama je to. Jeli? Da građane nije briga za demokratiju, to je ono što mene brine. Mm-hmm. On hoće veću platu 1000 evra. Njega briga da li će to da zaduži državni budžet za 60, 170 miliona koliko god, ne zanima ga. On hoće veću platu 1000 evra. I ja vam, da vam kažem, ja se vrlo često krećem po Crnoj Gori, sipam gorivo na benzinskoj stanici, idem u prodavnicu, potpuno normalno. Nisam nikad bio, niti ću biti politički funkcioner. I ne samo u anketama što vidim istraživanjima. Znači, ja opet kažem, nije pao DPS zato što se ljudi borili protiv autoritarne vladavine partijske države. Da je ta partijska država DPS-a im dala po 1000 evra veću platu, njima bi bila dobra. To je ono što mene porašava. Pri čemu, molim vas, opet da ponovim, potpuno podržavam povećanje plata. Zahvalan sam svakoj vlasti koja će povećati platu. Samo hoću da znam koje su ekonomske posledice. Da. Perspektiva države. Hoću da znam odakle te novci i koje je to ekonomske posledice. Ako mi našoj deci i unucima ostavimo državni dug koji oni moraju da vraćaju, pazite, molim da se razmislite ovo. Evo, ja pitam ljude, mogu da pitam ljude ovako porodično posmatrano, jel? Svako u toj kući u kojima žive, ljudi koji žive, mogu sutra da uzmu neki kredit i da teraju život 10 dana, cash kredit 7000 evra odu na Bahama. I onda tamo, šta god im se desi od viška alkohola da izgube život, dugo staje deci. Je to u redu? Da li bi oni kao ljudi, kao u porodici, da li bi kao ljudi uradili? Ne. Ti ljudi, ja znam, oni se trude da deci ne da im ostave dugove, nego da im ostave stan, da im ostave kuću, da im ostave obrazovanje, ali tako mi mislimo na našu decu. Da li je to što je njima toliko stalo za povećanjem te plate, koje opet ja volim da dođe, samo mi kaže odakle pare, nemojte da proizvede ovakve posljedice. Ali pitam, ako će to da proizvede posljedice da generacije iza budu zadužene, da li oni to odobravaju? Evo sad umjesto da imam 800 evra plate, ja ću imati 1200, a to što moja deca ima da plate cenu svega toga, pa baš me briga. Jer je to sa stanovišta koji će ti ovih tradicionalnih kulturoloških vrednosti Crne Gore. Jer to stav. Možda ja grešim. Možda mi zaista imamo jednu vladu ekonomskih genijalaca koji znaju da izmisle novce. Koji bez da igde se to vidi ili da istrpi štetu mogu da to iznesu. Ali daj neka nam kažu. Neka mi na kraju krajeva mene prosvete kao neko ko nije ekonomista. Ali nisam ekonomski nepismen. Zaista nisam. Neka me prosvetle. Taj deo mene brine. Taj deo mene brine i to je jedan deo, taj deo, kako da kažem, kad vama ljudi kažu u anketi ili na ulici ili bilo gde, kad će ova vlada hoće mi podignu platu? Pa njega ne zanima odakle novci, znate. Ja mogu da isplatim neki kredit ili da dignem novi kredit, kupim novo auto. Dakle, ta vrsta egoizma, to je zaista vrsta egoizma, ne znam kako drugačije da ga, građanskog egoizma namesto građanske odgovornosti. Jel'i? I opet ponavljam, to ne znači da sam ja protiv, naročito kada to ide u smeru socijalne jednakosti, ja sam levičarski orijentizam. Vrlo podržavam. Ali onda ako može tako lako sa 700 na 1000, daj onda na 2, 3, 5, 7, daj onda, daj nam recept kako se to radi. Pa neka ta dobrobit bude i za čitav svet, za sve druge zemlje sveta. Mislim, razumete me o čemu govorim? Apsolutno. To je nešto što mene brine. Nedostatak vizije, nedostatak političke komunikacije koja znači odgovornost određene vlasti prema građanima. E, to smo morali da vidimo od nove vlasti. Ove suštinske promjene možemo i da im damo vremena. Evo, 30 godina su ovoj bili, možda vam treba malo vremena. Možda vam treba malo vremena, je li tako? Mislite da treba vremena za partitokratiju? Ne treba, ali evo, ajde da ih opravdam u meri u kojoj mogu. Ne treba vremena da vi kao predsjednik države podnesete ostavku sutra na partijske funkcije. Ne treba vremena da kada uzmete jednu instituciju, vi kažete od ovog trenutka nema više ovde partijsko zapoštavanje. Zaista ne treba. To je to. Zaista ne treba. To. Ali opet kažem, evo možda je neki obrazac gde možemo malo da vam damo vremena da se malo prisaberete i da vidite to nije u redu. Ali da kažete šta ćete raditi i kakve su posljedice vaše vladavine i u kom smeru ćete voditi državu, to je vaša obaveza. To je bilo jedno od pitanja koje sam htjela da vam postavim, gdje sam htjela upravo i da pomenem Brazil, donekle ste mi već i odgovorili, jeli?
čitala sam program Lula de Silve i cijelu tu priču je li sa Brazilom, zemljom koja je bila siromašna zemlja, dolaskom Lula de Silve. I dalje siromašna, i dalje siromašna. Sa evidentnim uspjesima. Imaju, imaju napredak značajan, ali dakle, i dalje su određene strukture. Vrlo mjerljivim uspjesima. Dakle, Lula de Silva, on je počeo isto kao sindikalac. Interesantna je ta njegova biografija, je li milje kulturni, da kažem, iz koga on dolazi, ljevičar, jeli, i kako on objašnjava... Autentični ljevičar, vrlo. Iskreni ljevičar. Jeste. Koji je čak i stradao zbog svog ljevičara. Jeste, odlično. Ali uglavnom, pročitala sam njegov program. Njegov program Bolsa Familija, gdje on izdvaja novce za siromašne slojeve građanstva, kaže svi ljudi koji budu svoju djecu vodili na redovnu rutinsku vakcinaciju i koji svoju djecu budu slali u škole, primaće tu socijalnu pomoć koja nije bila mala, nije naravno ni 1000 eura, jeli, ali dovoljna za njih koji nemaju nikakva primanja da imaju, jeli, neku sigurnost. I na taj način taj čovjek za manje od 2 mandata on izvlači iz apsolutnog siromaštva 33 miliona ljudi. On 100 miliona ljudi spašava od gladi. To je samo dio njegovog programa nula gladnih. Dakle, ja mogu da pročitam program Lula da Silve iz Brazila, da vidim šta on podrazumijeva. A ne možete pročitati ovdje šta ko radi. Da. I baš sam htjela da vas pitam da li vi znate šta znači Evropa Sad 2, šta taj program sadrži. To je ono, malo pre sam o tome govorio, to je ono što vam ja govorim. Da. Znači, kažite nam koje, nije dovoljno reći moj program je da vam dam sa 700.000 eura. To nije dovoljno. Mislim, prosto moraš mi reći koje su neke posljedice vi toga morate imati. Pa vi znate, imate platu, ako imate platu 1000 eura i ako 200 date za haljinu, ostalo je 800, pobogu. Tako je. Jel te? Tako je. Mislim... Ali isto želim da vas vratim, da mi kažete gdje vidite najveće uspjehe vlade Zdravka Krivokapića, gdje vidite neuspjehe, i isto to želim da čujem i za vladu Dritana Abazovića. Želim da čujem to iz vašeg Google-a. Pa, šta mislite da je dobro, a šta je bilo loše? Ono malo drugačije. Vi ste me sad sa filozofsko-političkog terena spuštate na dnevno-politički, nemam ja ovaj problem, samo da se ja malo mentalno prebacim. Prva stvar koja je vlada, dobra stvar koju radila vlada Zdravka Krivokapića, jeste što ipak smo nakon 30 godina došli do smene vlasti bez nekih velikih potresa, molim vas. Ipak. Znači, relativno to mirno prošlo. Nije bilo to je neki... zasluga svih. Jeste, znači... moram da kažem i zasluga DPS-a. Ako im nešto priznajem, znači vrlo su gospodski priznali poraz 30. augusta 2020. i predsjednički izbori gospodski i podnio ostavku, znači vrlo onako, kako kažem, nešto što se treba i raditi u demokratiji. Tako da su im oni pomogli, nema nikakve sumnje. Ali, ipak, kako da kažem, posle 30 godina mogli ste da očekujete neke, ne sukobe političke i socijalne, ali prosto nekakve lomove u institucionalnom... Tako je, turbulencije, da. Nije, to se nije dešavalo. Ipak, normalno su ljudi primali plate, normalno su išli na posao, vraćali se s pošla. Dakle, tako da kažem, smena vlasti i tranzicija vlasti posle 30 godina je omogućila jednu normalnu dinamiku. I to je nešto što im zaista, što zaista treba reći, jeli? Nažalost, čini mi se to je jedino što mogu reći. Nažalost. Znate, govorim u političkom smislu. Onako dominantno. Ja podržavam ovaj program Evropa sad 1, ali taj program Evropa sad 1 je mogao proći. Jer ja sam unapred znao, mi smo pravili ranije kalkuluse matematički, da za to ima novac. Vi imate jednu jednostavnu činjenicu. Da vam je cena korupcije u Crnoj Gori užasno visoka. I da vi onog trenutka, samo kada smanjite cenu korupcije, kada novac koji se odliva po tom kriterijumu se više ne odliva, nego dolazi u budžet, vi možete da napravite Evropu sad. Ja sam znao da taj program Evropa sad, pošto ima svog materijala, naprosto smenom vlasti DPS-a i ukidanjem njihovih kanala izlivanja, kolega Pavlović to zove, ekstraktivne institucije, da vršite ekstrakciju novca po osnovama korupcije, vi samo tu ekstrakciju da zavrnete, tako da kažem, vi imate dovoljno novca za... plus se neke pozitivne posljedice koje idu preko potrošnje i tako dalje, i negativne koje se tiču inflacije i tako dalje, podrazumeva se. Ali za taj program ne možete reći da je loš, on je dobar, on je završio nekakav svoj posao, povećao je dug nešto države, ali to nije drastično. I DPS bez toga je povećavao dug države i zaduživao se. Dakle, Evropa sad, mirna tranzicija, to su dve stvari koje treba reći, ok, ta vlada je nešto napravila. Dobro.
Ja drugo ne mogu da vidim, zaista, izvinite. Mm-hmm. Nikakve suštinske reforme, nekakvih zakona, legislative i tako dalje. Ja ne vidim. Evo, neka me neko ispravi ako greši. Gdje su dominantne možda zamjerke? Možda postoji neka pojedinačna politička stvar, ali od suštinskih stvari krucijalnih ja ne vidim. Ono što je loše bilo u toj vladi, jako loše, jeste ta, ipak moram da kažem, naglašena klerikalna komponenta. Mm-hmm. Za neko koji je građanski mm-hmm. orijentisan i jugosloven, mm-hmm. levičar, meni to, mislim da to nije dobro. Imamo toga i po Evropi puno mm-hmm. i po svetu, da se razumije, naročito u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja mislim da naprosto klerikalizam nikad nije dobar za politiku. Mm. Nemam ništa protiv verujućih ljudi. Imam protiv institucija, odmah vam kažem, svih. A čitala sam da u svijetu pada Ne, raste. Imam ja sve podatke protiv. Religioznost. Da. Nivo religioznosti od 90. godina. U Evropi da je manji, da je niži. Imate čak i u Hrvatskoj je bila... U zadnjih nekoliko godina. European Values Survey. Ja sam program direktor za European Values Survey. Pa da, Survey, tako vidjela sam. Ali da vam kažem, dakle, ako pogledate sve indikatore, znači, vi ako imate nešto, popratite trend. Da. I uzmete 70. I sad pogledate 70. 80. 90. I dođete 2000, 2010, 2012 i sad ako imate mali pad u dve zadnje godine, to mi dalje nije trend. Mm, yes. Znači, mi imamo zadnjih nekoliko godina. Mm-hmm. Imamo zaista blagi trend pada. Ali kad to poredite sa onim idealnim stanjem demokratije 70-ih i 80-ih, to je mnogo više. Mm-hmm. Zato kažem, dakle, imate, i u svetu danas imate taj to mešanje, mešanje religijskih institucija, znači, u politički život. Ne, ono je problem u zoni privatnosti, svako može da veruje devojka. To je sasvim deo građanskog stava. Veruj ti u... Tako je, privatno pitanje. Privatno pitanje. I nisu sporne religijske institucije dok se ne mešaju politiku. Tako je. Imate vaš hram, idite tamo, vaše obrede, rituale, sve je u redu, nije nikakav problem. I naravno da država mora da vam garantuje slobodu da vi vašu veroispovest slobodu. Ali kada uvodite religijske institucije i elemente religije u ideologiju, neke vlade ili neke partije, to nije dobro. Tako je. To je moj stav, ko se složi, ko ne baš dobro. Apsolutno se slažem. Znači, to je moj stav. Imali ste taj element klerikalizacije. Mm-hmm. Imali ste taj element klerikalizacije. U obje vlade? Molim? Ili u jednoj? Ne, u prvoj. Govorimo mm-hmm. još o ovoj prvoj. Dobro. Dakle, to i tako kažem jedno političko neznanje ili političko neiskustvo profesora Krivokapića u operativnom smislu kako se vodi država. To je bilo očigledno. I kojega na kraju krajeva ta politička naivnost koja ga koštala premijerske funkcije. Ova druga vlada je pokazala jednu... Ja volim energičnost, ja volim hrabrost. Je pokazala jednu vrstu energičnosti, hrabrosti, potrebe za akcijom. To negde proističe i on je moj student, premijer Bazović, iz njegovog karaktera ta vrsta, kako kažem. Mislim da ta vrsta energije je negde potrebna uopšte u političkom životu i ja to znam da cenim. Nažalost, ovdje je bila nekontrolisana. I ovdje je bila neplanska, neorganizovana. Iza toga najčešće stojalo individualno mišljenje bez ikakve političke procene i ego premijera. Gde se on, tako kažem, u odbrani svog ega igrao sa ozbiljnim političkim pitanjima, donosio ozbiljne političke odluke preko kolena, na neodgovoran način. Znate, kad radite tako po impulsu, znači, tu vi nekad prosto i ubodete dobru stvar. Napravite ponekad neki dobar potez. Tako je. Ne, ali to ne znači da je takvo ponašanje u politici poželjno. Jeste napravili mnogo pogrešnih poteza, mnogo pogrešnih stvari. Ne? Tako da su oni imali poneku pojedinačnu, pojedinačne političke poene koji su dobri, tu sve pre svega mislim na ovo što se dešavalo u sudstvu, u jačanju sudskih institucija, njihove slobode, slobodnog rada, rada tužilaštva. Znači, tu se nešto dešavalo, mora kažete da je napravljen neki progres. I ono što je napravljeno kumulativno sa obe te vlade, to ćemo morati da se složimo, nemate više straha. Nemate više straha kod dobrog dela građana. Jedan deo građana je zaista bio zaprepašćen, bio je u aktivnom, efektivnom strahu od DPS-a. Ja taj strah više ne vidim. Zaista ga ne vidim. Ja ne vidim strah od DPS-a. Ali vidite od novih struktura? Da, apsolutno. A ako vidite od novih struktura, to je još to vam govorim kao neko ko to unutar institucija gleda. Mm. Mm-hmm. Znači, kompenzirali su izraz, to ćemo lako vidjeti, ja to nisam video. Ako ubrzo vidimo, znači onda ide u prilog ove vaše tezi, ništa se promenilo nije. Jer je ozbiljan revanšizam krenuo. Ja tako? Tako je, u zdravstvenim ustanovama. Evo, pa ja ne znam sve detalje. Pa ne, mislim, naravno, da ne možete ni znati. Morate znati iz istične gugla. Tako je, to morate iznutra znati, jer se malo sliče. Mislim, se rešava na svim frontovima ili možda zavisno od karaktera pojedinaca, partija?
To se dešavalo, mislim, vidjela sam to i u obrazovanju, to su mi profesori isto prijavljivali u pričanju. Pa onda to morate da otvorite ovdje, to novinari moraju da otvaraju, jer absolutno, ja to nigdje nisam pročitao, nisam, vi morate biti u sistemu da biste to... Evo, ja sam to rekla... Ali ono što vidim... Pazite, u jednom podcastu sam otvoreno rekla, dakle javno, bila sam u situaciji da svjedočim da se opstruira važna javna nabavka za zdravstveni sistem. Dakle, zdravstveni sistem je ušao u nefunkcionalnost, nije imao lijekove, imamo pacijente koji su se sami snalazili, pa više nisu mogli ni to, zato što je tender čekao u nečijoj fioci. Zašto ne znamo? Znate šta, ja ću vam kažem zašto. U jednom delu, to je sad dopuna vašeg argumenta, u jednom delu samo treba vidjeti u kojoj meri je to korupcija, kriminal ili šta god, u kojoj meri su nekompetentnosti. Ima i toga. Ja, ima i, sigurno. Ima to sam, i korupcija. To sam ja, ja vam mogu svjedočiti. Ima. Znači, u nemalom broju... Ali i ozbiljne korupcije. Jer ima i ozbiljne korupcije. Evo, sad to treba otvoriti, zaista. Ja tako ne mogu da nagađam i ne mogu da spekulišem, zaista. To moraju mediji da otvore, to moraju da otvore. Ja sam to dala novinarki za koju generalno nisu znali da sa njom sarađujem, jer ovdje se zna ko sa kim sarađuje odmah, i novinarka me zvala da mi kaže da trpi ogroman pritisak da kaže koji je njen izvor. Tako da znam na ličnom primjeru, znam na primjeru mojih kolega. Ali kad sam rekao sloboda glasa, ja mislim da sad imaju ljudi još uvijek, ranije, u jednom delu biračkog tela je postao strah da se glasa protiv DPS-a. Mislite li da sad u činu glasanja postoji ta vrsta straha protiv bilo koga? Ja mislim da ne. Mislim da ne. Mislim da je drugačije. Dakle, o tome ja govorim. Da, da, tu znači, se slažem sa vama. Čak su bili ljudi konspirativni, oni će znati što sam da, ja zakružio. Da. Znači, toga više nema, zaista nema. Znači, to se slažem sa vama. Otvoren je jedan politički proces, makar u tom delu. Sami rezultat govori. Vi govorite, zapravo ovo čemu vi govorite. Vi govorite o lošim DPS praksivima partitokratije, korupcije i kriminala. To je to. To je institucionalni nivo. Tako je. To je institucionalni nivo. Tako je. To nije nivo koji je naslijeđen i zadržan. Izgleda da će oni da preuzmu te mehanizme, ako je to tako istina, ovo što ja zaista ne znam. Ali brzo ćemo znati. Brzo. To se ne dešava vjerojatno samo tamo, nego svuda, i onda će tako to novinari da otvore, i onda ćemo naravno doći do one tužne istine, svi ste vi isti, i onda i tako dalje. Ali kad je reč o kompetencijama i kompetentnosti, ja moram da kažem, ili se meničim, da je do kompetentnosti DPS više države nego ovi koji dolaze. Tako je. Moram da se složim sa vama. Oni su, dakle, mnogi se slažu tu sa vama. Znači, tu nema govora. Znači, oni su ipak imali jednu strukturu, tehnokratsku strukturu, gde se makar znalo da ljudi sa nekim... Pa oni su valjda to gradili, kapirali su da moraju imati ne i nekoga ko zna. Jest, ali ovo je sad grabež. Ono što znam, vidio sam iz medija, da se menjaju uslovi konkursa da neko koji ne ispunjava bude zaposlen. To je, kako da vam kažem, spuštate lestvicu da biste politički partijski zapošljavali. Ja moram samo da kažem, imamo vremena. Evo, sad dolaze novi i tako dalje. Ja, vi, slični, sve ćemo to vrlo brzo da i otkrijemo i ukažemo i bit ćemo razočarani, nažalost, tako se dešava. Opet kažem, koliko god sad se zvučilo prozaično, ali zaista moramo da im damo malo šanse. Nemojte da ih... Kako da slažem se tu sa vama. Treba vrijeme za ovoliku devastaciju, treba vrijeme. Nemojte da im otkinemo glavu. Ali neke stvari mogu brzo da se urade. Neke prakse, recimo, ako predsjednik države raspisuje javni konkurs za formiranje svog kabineta, a rezultati tog konkursa su kakvi jesu. Evo, recite mi vaše mišljenje, molim vas. Da li je kabinet predsjednika države formiran putem onog javnog konkursa, ja kad ga analizirate. Ali, molim vas, raspisati javni konkurs za te stvari je besmislen. Ja ću da vam kažem. Znači, sam akt... Šta govori onda taj akt? Zašto je raspisan? Akt raspisivanja je jedan populistički pat. Gde on želi da pokaže da je drugačiji, da je otvoren. To je, da li je? Marketinški trik. Prvo, ja vam kažem da je potpuno legitimno, vi kad zapošljavate savjesnike, vi zapošljavate ljude koji imate vjerujete, poverenje, tako je, i sa koji dijele radili, moralne, tako i koji je, rade vaše nadzore. Tako je. Što će vama da dođe? Pa ste vi na konkurs, možda da se javi neki super genijalac koji ima psihopatiju. Tako je. A da vi poslujemo konkurs, ako ste fair, morate kažete vas, moram da primjerim, imate najbolje ste ispunili uslove. To je bio jedan populistički potez koji nema apsolutno smisla. Ja sam vrlo demokratski otvoren, sigurno na svoje. Nikad prve saradnike ne bi birao na takav način. Absolutno. Dajte vi na konkurs mesto direktora, ljudi. Nemoj da spuštate kriterijume da bi zaposlili svog partijskog kadra. Dajte za mesto direktora, dajte za ekspertize. Tako znači, zna se gde se. Dajte poštene tendere, nemojte više da ih nameštate. Zna se gde se uslovi otvorenog. A za ličnog savjetnika,
Pa, molim vas, jer ćete vi na oglas da, da izaberete yes. supruga ili, yes. ili zubara. Ne, pa zaista. Tako je, tako je. Evo, raspišem Saglas. Oglas, tražim ženu, tražim supruga, pa koja se najbolje javi, jel te? Pa ne, mislim, to ne funkcioniše tako. Postoji neki ljudski odnos. Da, ali želim da analiziramo te to populističke je, poteze koji su prisutni. To je populizam, znači, to je marketički da. Populizam koji je... Molim vas, potpuno pomognite nam sad da zaključimo... Koje su to razlike između građanskih partija, pričamo u programskom smislu, da li ih vidite, ukoliko ih vidite gdje su, programske razlike između, recimo, Pokret Evropa Sad, Demokratska partija socijalista, Demokrate, URA, Socijaldemokrate, da li postoje programske razlike između ovih partija koje sam ja spomenula? A, ako ne postoje, kako onda objasniti taj mali koalicioni potencijal koji ovaj postoji, jel? To jest ako postoje programske sličnosti, jel? Imamo vrlo mali koalicioni potencijal, vidim, ovih dana. Da. Znate kako, danas uopšte kada govorimo o programima i ideologijama partija, evo krenut ću odavde. Lipset i Rokan knjiga se zove Društveni rascep, čuvena knjiga koja definiše te ideološke rascepe o kojima vi govorite. Vi ste nakon drugog svjetskog rata imali industrijsko društvo. I onda imate radnike, imate kapitaliste. Kapitalisti traže slobodno tržište, jer im odgovara, radnici traže socijalnu pravdu, što veće pravo. Jel okej? Imate takvu društvenu strukturu koja prirodno iznedri ono što zovemo levo i desno. Levo, borba za radnička prava, desno, borba za slobodno tržište. Jel u redu? Tako je nastalo. U međuvremenu, industrijski sistem nestaje. Nemamo ga više. Imamo novu društvenu strukturu. I gde vi više, u toj novoj društvenoj strukturi, vi nemate socijalnog nosioca levičarske ideologije, to je radnička klasa. Nemate. Tako. Tradicionalno smisla. Paralelno, nestaje vam jedan blok koji je nosilac socijalističke ideologije. I gde je socijalistička ideologija u očima pobedničke ideologije markirana kao smrtni neprijatelj forever. Paralelno s tim imate globalizaciju gde zapravo markiraju liberalno-demokratsku kao neku catch-all ideologiju. Šta hoću da kažem? Da vi danas više nemate uopšte ideologiju u tradicionalnom smislu. Kada pogledate po kojim kriterijumima se partije danas dele, ne samo u Crnoj Gori, nego svuda u svetu, to su dva kriterijuma. Prvo, jeste pitanje da li vi podržavate globalne korporativne procese globalizam ili ste, ne morate biti nacionalisti, ali ste prosto za zaštitu interesa suverenosti vaše države, nekad to dođe, meša se sa nacionalizmom i patriotizmom, nekad ne, prosto zaštita ili pomeranje svoje zemlje od tih globalnih tokova. Tu vam je jedna podela. I druga podela, to vam je ono što je issue based. O određenim pitanjima imamo različite stanovište. To je issue based, ovdje u Crnoj Gori je vrlo izrašno. I po tom stanovištu ja ovdje vidim, po svim ovim ključima nemate tu nikakve razlike. Nemate. Vi ako pogledate po svim tim parametrima, tradicionalnim DPS i Pokret Evropa Sad, pa oni trebaju da budu odnos u koaliciji. Da. Super odnos. Ništa tu nema, ništa suštinski što ih odvaja. Ništa nema suštinski što. Pri čemu su one same po sebi skizofrene. Da imate Demokratsku partiju socijalista, koja je ključni princip ekonomskog razvoja bila slobodno tržište. To nije Demokratska partija socijalista. Ali govorim, znači, ovo što vidim kod Evrope Sad, i ono što ja imam problem sa Evropom Sad, moram da kažem. Ja ne mislim da oni razlikuju ekonomiju od biznisa. Ekonomija i biznis su iste stvari. Vi ne možete da vodite državu kao da je to kompanija. Država nije biznis, mora voditi ekonomiju. Tako. Kad imate privatan biznis, ok, otpustite 10 ljudi iz firme, nije problem. Kako ćete da otpustite? Če da otpustite 10.000 penzionera? Odakle njih otpustite? Mislim, ekonomija je prosto druga stvar. Ali doći ćemo do toga u njihovom delovanju kada oni budu realizovali ekonomski program, pa ćemo da pratimo. Ali prosto, evo ja kažem, dobro namerno, biznis i ekonomija nije stvar. Vi ćete to shvatiti pre ili kasnije. Nemojte da učite lekcije koje su naučene godinama i decenijama unazad da ih vi sad učite na vašim eksperimentima. Molim se. Dakle, kad je reč o ideologiji, znači ono što tradicionalno se zove ideologijama, ovde nemate više to levo, desno, slobodno, nemate. Prosto nemate, jel? Ali imate bitne razlike kad je reč o određenim pitanjima. U Crnoj Gori postoji, sad vam govorimo u biću Crnoj Gori, različita stanovišta kada je reč o stavu prema Rusiji, Zapadu.
postoji. Prosto postoji. Koje je sad po toj liniji povlače veliki broj drugih rascepa. Ne? Priznali smo Kosovo, da ga treba priznati. Da li Srbija treba da prizna Kosovo ili ne da ga prizna? Srebrenica. Genocid, zločin ili herojski čin srpskog naroda. Ratko Mladić, zločinac ili heroj. To su pitanja koje dele biće. Koje dele biće Crne Gore, verujte mi. Ne? Evo sad Otvoreni Balkan, čas podeli biće Crne Gore. Koje god pitanje aktualno da se desi, on vam deli biće Crne Gore. NATO, da, ne. Da. Jer me razumete? Dakle, mi imamo, to je issue based rasip. Dakle, na različitim pitanjima biće, političko biće Crne Gore je vrlo podeljeno. I to će imati reperkusije na partije, pre ili kasnije. I tako? Tako mora je. Imati reperkusije na partije. Mora imati reperkusije na partije. To upravo e sad da vam kažem da ćemo neke podatke iz istraživanja. Vi kad pogledate, na primjer, glasača Pokreta Evrope sad i pitate ih, Rusija agresija ili je to agresija, jel te? Da. Rusija, da li to čin agresije Rusije na Ukrajinu? Ili je ovaj legitiman čin odbrane? Odbrane. Šta mislite? Eh? Pola. Nemojte. Jel me razumete? Da. Znači, vi govorite o ideološkim razlikama između partija. Ja vam govorim o ideološkim razlikama u partijama. Kada pitate ljude koji su glasali PES, Srebrenica, pola. Zločin, herojski čin. Kako će to uticati? Pa to vam velim. Znači, to imate, vi nemate više ideološke ime, imate catch-all partije. Ali svi hoće veću platu za 100 evra ili 200 ili 500 evra. Tu nema problema, jel te? I ovi koji misle da je Srebrenica zločin, i ovi koji misle da je Srebrenica herojski čin, svi hoće veću platu za 300 ili 500 evra. Tu se slažemo. Ne? Ovdje je onda odličan moment da vas vratimo na ono što ste htjeli da pričate, to su izborni procesi. Da li onda rešenje za ovo što ste upravo sad rekli, za tu heterogenost u partijama, može da bude otvorena lista ili range rank voting? To su mi rekli da ima metode, ja sad nisam nije, baš... Nije, vrlo jednostavno. Da vi glasate, recimo, sad na ovom konkretnom primjeru, ja želim da glasam za Preokret, međutim, ukoliko oni ne dostignu cenzus, moj izbor ide, ne znam, sad nekoj drugoj partiji, ali da se prosto ne izgubi, jer Crna Gora je izgubila 10% od ukupno izašlih, jesam li u pravu, izašlo je 56% građana, a 10% je bilo nevažećih glasova. Zašto ti nevažeći glasovi možda na taj način nisu mogli biti... Mogli su pod ovom tutiši najjačim igračima. Tako je. Tako da iskomentarišete mi to. To što vi predlažite je svakako, i to je vrlo lako uraditi. I to je bolje od ovoga što imam. I to je bolje od ovoga što imamo. Ja ovo kažem sad odmah ovako, kažem, intuitivno, ovog trenutka će svi iz DF-a da vam kažu podržavamo, jer bi oni sad imali 20%, ne bi imali 14%, je li tako? Ili 15%. Dakle, nekom će to više odgovarati, nekom manje. U svako rešenje, uključujući i ovo, znači ne samo da glasam za, ne znam, Pokret Evropu sad, nego glasam za ove ljude sa liste, je li okej? Svako rešenje je bolje od ovog koje imamo. Ali naše pravo rešenje ovde treba da bude u najmanju ruku većinski sistem. Proporcionalni sistem mora biti zamenjen većinskim sistemom. Tačka. Dok to ne uradimo, mi nikad nećemo imati autentičnu vezu između građana i njihovih predstavnika. Zato što je demokratija ovde zarobljenik političkih partija. Zato što su ovde građani taoci političkih partija i njihovih elita. Zato što svaka politička partija je mala oligarhija, uvijek ima malu oligarhiju na vrhu koja donosi odluke i nekog vrhovnog autoritarca koji zapravo samo koristi partiju kao resurs da bi imao nekakve svoje političke, nekad političke ciljeve, a nekad i lične, egoistične ili već kakve ciljeve. Znači šta vi morate da uradite? Vrlo jednostavno. Bar i Ulcinj daju 2, 3 poslanika, 5 poslanika. Evo, ovi ljudi, imaju li svoju partijsku pripadnost? Nikakav problem. Ovi ljudi se kandiduju za tih 5 poslanička mesta. Vi glasate samo za njih. Vi birate ko će da vas predstavlja. Pljevlja po opštinama. Evo, mi imamo 21-22 opštine. Je li tako? Po svim opštinama odrežite koje je to broj poslanika i neka ljudi glase. Zato što se onda dešava? Onda vam u parlamentu slijede ljudi koji su direktno birali ljudi. Tako je. To je to. I gde vi kad se nešto ljuti, jer nešto u vašoj opštini ili nešto nije dobro, ili vi, on ima obavezu da predstavlja vas. Tako je. Imate argumente, kaže, pa da, ali onda šta ćemo sa socijalnom strukturom? Ništa ti ne brini.
Tamo gde su siromašni, on predstavlja siromašne. Tamo gde su intelektualci, on predstavlja intelektualci. Tamo gde je većina, svako predstavlja svoju strukturu autentično u proporciju koju ima. Jel te? Dakle, u većinskom sistemu vi znate ko koga predstavlja. I onda građani, molim vas, računajte na ovaj jezik malih brojeva u kojima se Crna Gora nalazi. U tom jeziku malih brojeva vi tačno znate ko vas predstavlja i da se uvede obaveza tih poslanika da u danima kada ne radi skupština, budu na radnom mestu u kancelarijama gde će da primaju ljude i sa njima da razgovaraju. To je to. Pa to je vrlo izvodljivo. Pa to je vrlo izvodljivo. Znate, moje kolege koje se bave partijama odmah će mi reći ne može to Miloše. Znate zašto? Znate zašto? Znate što je njihov ključni argument? Moj stari kolega i prijatelj, Vlada Gvati. On će kaže, Miloše, pobogu, ovakvom, ovim rečima mi kaže... ali onda će se, kaže, pretvoriti u pijacu. U pijacu će se pretvoriti u parlament. Kontekst sa ljudima. Onda će kupovati poslanike za ovakve ili onakve stvari. Moj je argument da je lakše kupiti lidera partije i dobiti 10, 15, 20 glasova, nego kupiti, i 15, 20 poslanika, nego kupiti direktno 15, 20 poslanika. Prvi deo argumenta. Lakše je. Drugi deo argumenta. Neka ih kupi, ali taj mora da ide u svoje selo i da objasni svojim građanima šta je glasao, kako je glasao. Pa će doći sledeće izbore, pa ćemo vidjeti kako će proći. Tako vi pravite sistem odgovornosti. Paralelno s tim, kao u Grčkoj uveo bi obavezno glasanje. I pazite, vi imate apsolutno pravo da kažete glasam nikoga, vaše pravo. Morate izaći da glasate. I na izborima kažite glasam nikoga. Zašto? Zato što u ovom trenutku, iz velikog broja životnih razloga, pojedinci ne izađu na glasove i mi nemamo predstavljenost dobrog dela, dobrog broja glasanja. Molim vas, svi snažni partijski sistemi, kao što vam je DPS uvek navijao za nisku izlaznost, jer oni znaju da će izaći njihovi partijski glasači. Ne svi da izađu. Da su svi izlazili od 90. godine, DPS ne bi bio na vlasti još od 2012. Znači, imali bi mehanizme promjena. Znači, s jedne strane, uvedete većinskim sistemom odgovornost poslanika prema građanima, uvedete sistem direktne demokratije u stvarima gde to može, možete organizovati platformu gde određenim pitanjima glasamo ljudi. Direktno, tako je. Možda čak i da ne bude obavezujuće, dakle, to nije referendum. Ali evo, idemo od danas, u sledećih nedelju dana, svaki glasač na toj platformi, običnoj platformi, neka kaže da li je za ili protiv otvorenog Balkana, da vidimo šta građani kažu. Ili to da rade poslanici u svojim mestima. I da kažu, građani u mom selu, u mom gradu, su za ili protiv otvorenog Balkana. Šta je tu sporno, ljudi? A u političkoj debati, u javnim emisijama, neka oni argumente dele njihova mišljenja, zašto su za, zašto su protiv. Ali nemojte da uzurpiraju mišljenja tih ljudi. Je li tako? Tako je. Da uzurpiraju mišljenja tih ljudi. Drugi argument je, pa da, ali onda bi jedna partija imala od 80-50. Pa neka ima, onda imamo političku stabilnost. Za razliku od ovog ne znam kako bi ga izrazio, trgovanja jedne sapunice koje prate, gde se ucenjuju, trguju, kao, kako da kažem, pa ja mislim da to je prosto budi jedan neverovatan osjećaj. I onda budući mandatar treba da obezbedi podršku 41 poslanika. Izvolite, koji ima 41 poslanika pravi vladu. I ti poslanici odgovaraju građanima koji su glasali. Mi dok to ne uradimo, ja vam tvrdim, svi ostali napori biće uzalud i bićemo zarobljenici partitokratskog društva. Bićemo zarobljenici partitokratskog društva. Vi morate nešto radikalnije da radite ovde. A recite mi, s obzirom da smo sad imali najnižu izlaznost, jel, od 2006. godine, tek 56% je glasalo. Što time poručuju građani Crne Gore? Da li oni više ne vjeruju promjene na izborima koje se ostvaraju, jel, preko izbora? Nekoliko stvari. Prva stvar, izlaznost je uvijek veća od one koje je prijavljena, to da znate. To da znate. Jer u Crnoj Gori ne može teorijski biti 542.000 glasača. Da imate 520.000 punoletnih popisa iz 2011. godine, a imamo negativne demografske trendove. Po mojoj proceni u Crnoj Gori imamo oko 475.000 glasača. I kad biste vi broj izašlih podelili sa 475.000, videli ste da je ta izlaznost mnogo veća od te prijavljene izlaznosti. I prosto kalkulišete na pogrešno celo. Na pogrešno, tako je. Znači, prvo, ta izlaznost nije tako mala kao što izgleda. Ali da, jeste manja nego što je bila ranija. Znači, komparativno jeste manja nego što je bila ranija. Nekoliko razloga snižene izlaznosti. Jedan od tih razloga
jeste DPS više nije na vlasti i nema više onih mehanizama da izvlači svoje na biralište. Dakle, povećava se apstinencija. To su ljudi koji tada nije zanimala politika, ali su glasali na DPS jer ih je pritiskao šef, poslovođa, vlasnik firme, kogod sada više tog pritiska nema i onda imate sniženu izlaznost. Drugi je bio sljedeći. Pa DPS je pao sad, što bi ih dalje izlazio? Mene baš briga ko će da bude sad na vlasti. Bilo je dosta takvih. Cilj politički je bio da se smeni DPS, neka vide oni sad dalje šta će, kako će, jel te? Treći je bio taj što je bio manje više izvestan rezultat. Ljudi su znali da će Evropa sad imati najveći broj glasova, najverovatnije. Prvo to što bi ja sad izašao, kad će i ovako oni da pobede i napravit će vladu, ne mogu idem da gledam utakmice ili da radim druge stvari. Dakle, čitav niz malih faktora se tu negde skupio i proizvoje ta... I delom imate, kao kažem, jedno opšte rasulo. U političkim smenama, da politika više nije toliko važna, prosto me više ne zanima. Dakle, jedan rast političke apatije delom možemo da povećamo, jel? I imate deo onog argumenta, ma svi ste vi isti, neću ne isti. Znači, kad skupite sve te elemente na jedno mesto, vi ćete vidjeti da imate kao efekat nešto manju izlaznost. Molim vas, samo jedno važno pitanje. Ja sam skoro radio na istraživanje, gde sam se bavio samo analizom abstinenata. Samo analizom abstinenata. I ovo što vam govorim u nekim drugim parametrima koji nisu ovako, ja ovde kolokvijalno koristim komunikacijski nešto što je jednostavnije da nas razumeju. Mi to malo drugačije merimo. Analizu samih abstinenata sam radio i u njima sam otprilike pronašao ove razloge o kojima govorim. Dakle, govorim o pozitivnoj empirijskoj evidenciji, ne govorim nešto što je moja impresija, ne volimo kod takvih stvari gdje imam impresiju. Znači, mi pitamo ljude, ste izašli na izbore, oni kažu nismo, pitamo zašto niste izašli na izbore. I onda kategorizujemo te razloge, ove koje sam naveo, to su otprilike ključni razlozi njihovog neizlaska. To otprilike mi čujemo, jeli, u nekoj našoj međusobnoj komunikaciji, ali ne možemo zaključivati na osnovu tako pojedinačnih slučajeva. Recite mi, kako natjerati partije da kadriraju u realnom sektoru, u zdravstvu, u prosvjeti, u sudstvu sa stručnim ljudima? Kako da zaobiđemo više Ja neću da širim defetizam, ali nikako, verujte. Nikako. Pa zato ja govorim o fundamentalnoj promjeni političkog sistema. Da. Ne možete to da uradite, verujte mi. Ne možete, jer su te partije napravljene, konstruisane, da rade to što rade. Da, jednom ste rekli da partije trebaju biti stup demokratije, a one su stupovi partijskog kratije. Rak rana demokratije. Pa pazite, molim vas, kako ćete vi očekivati da će partija imati u upravljanju državom demokratske ishode ako je unutar sebe autoritarna? Kako? Pa samo će preneti taj autoritarni model iznutra na čitavo društvo i na sve institucije. Jel me razumete? Da. Ja moram da kažem, i mene to najviše brine. Znači, u vreme Jugoslavije i vladavine komunističke partije, vi ste imali jednu pozitivnu stvar. U tom smislu. U stručnom smislu. Znate? Tako je. Jer imate samo jednu partiju i nemate kompeticiju. Nemate kompeticiju. Ali ta partija znala da mora da upravlja državom. I ta partija je imala izvanredne mehanizme filtriranja najstručnijih ljudi. Tako je. I obrazovanja. I obrazovanih stručnih ljudi da vode važna preduzeća, firme. Morali ste da... Vi ste gradili integritet snage čitavog političkog i ekonomskog sistema na pozitivnoj kadrovskoj selekciji. Jel tako? Tako je. A sada u partijskoj utakmici toga više ovde nema. Nema. Znači, drugim rečima imate paradoksalnu stvar. Da vam je jednopartijski sistem više afirmisao stručnost nego više partijski sistem. Pobogu. Jel te? Tako je. I moram da kažem, DPS kao naslednica i sve druge naslednice u staroj Jugoslaviji komunističke partije najviše su zadržali taj ekspertski kriterijum. Jer oni znaju da bez sposobnih ljudi jednog trenutka sistem će prestati da radi, molim vas. Kao u Srbiji, desi se čovjek koji se zove Grčić i propadne vam EPS. Imate potpunu blokadu sistema elektrodistribucije zato što se čoveka koji je dojuče držao pečenjer ustavili za direktora EPS-a po političkom kriterijumu. Znači, doći ćemo u paradoksalne situacije, molim vas. Vi ste doktor. Pa ne mogu ja sutra da idem da vršim neku operaciju slepog creva, ljudi, pobogu, zato što imam partijsku knjižicu. U nekim sektorima je to nemoguće. U vašem sektoru je to nemoguće. U vašem sektoru operaciju mora da radi hirurg, tačka, kraj. Čak ne možete ni vi kao epidemiolog, je li tako? Tako je. Ne možete ni da lečite uho, grlo, nos. Vi znate što je vaša zona ekspertize.
Jel da, mogu oni da nagrde vaš sistem tako što će da vam stave za funkcionera, šefa i vrlo često rade neku političku figuru koja... I upravnim odborima i, upravnim i na odborima, mjesto direktora. Upravnim odborima tek ne govorimo. Znači, taj deo mi je tek... To je rak rana. Znači, način na koji postoje rationale, raison d'être, što kažu Francuzi, postojanja tih upravnih odbora ja ne vidim, osim i nadzornih odbora. Lažnih nadzornih odbora. Oni čitaju neke izveštaje gde imaju neke... Prvo, zašto se plaćaju te funkcije? Uopšte mi nije jasno. Ne mogu da shvatim, jer nećeš da radiš nešto dobro za svoju zemlju, da budeš u upravnom odboru kao neki vrhunski ekspert. Nećeš, pa ne moraš. Valjda je motiv da budeš u upravnom odboru i nadzornom odboru jer želiš nešto... Ali nisu eksperti. Ne, ali kako da kažem, ne morate ni biti ekspert da budete u nadzornom odboru. Znači, ja mogu biti u upravnom, ja nikad u životu nisam bio u upravnom i nadzornom odboru. Nikada u životu svome. Ali ja vam kažem, mogu da budem, tvrdim da bi bio vrlo kompetentan da budem u nadzornom odboru i upravnom odboru medicinskog centra. Ne zato što znam medicinu, ne znam, to treba i drugi ljudi da znaju. Ali mogu da vidim šta se dešava sa računima, sa protokom, sa načinom na koji se tretiraju pacijenti, stvari koje su stvari, razumete? Dakle, ne morate biti ekspert u tom delu, ali morate imati dobru volju, opšte tako obrazovanje, je. Znanje. Tako je. A ne vi ovde, stavi tog našeg upravni odbor tamo da ima 200-300 evra ili 500, ne znam ni koliko se novca odvaja, stvarno ne znam, za te svrhe, ali se odvaja neki uši. Zavisi, veliki novac. Pa molim vas, daj uzeti 200-300, 500 evra, imamo decu koje su gladne u baru, aman, ljudi. Tako je. Šta vam je? Zašto daješ čovjeku koji već ima svoj posao da bi radio posao upravnom odboru? Neka radi ako hoće, ako neće ima ko hoće da radi, makar to može volonterski, valjda. Uzmeš te novce, imamo bijelo, imamo mesta gdje taj novac je potreban. Znači, ja taj deo apsolutno ne razumem. To nije ništa drugo nego gde vi hranite partijske ajkule da rade vaš partijski posao i da ih sutra zadužite partijskom lojalnošću. Neka mi neko kaže koja je to druga funkcija, molim vas. A još kad vidite ljude u tim upravnim odborima i njihovo nivo njihove ekspertize, kad vidite nivo njihove nezainteresovanosti, bre, izvinjavam se na ovim bre, ali zaista nezainteresovani da se time bave, šta je to? O čemu se ovde radi? E, molim vas, ja to moram da kažem. Znači, DPS kažete. Kao zemlja naslednica komunističke partije ipak je vodila računa da na važnim mjestima mora da imamo ljude koji nešto znaju. Nešto znaju. Ovi koji dolaze me brinu. Brinu me, zaista me brinu. Jer ja mislim da oni misle da sve može. Sve može. Mora da shvate da ne može sve. Meni sutra da kažete da li hoćeš da budeš generalni direktor aerodroma Crne Gore, plate 7000 evra, ja bih odgovorio da li si ti normalan. Tako je. Ja vam tvrdim da 90% partijskog kadrova kaže da, pa ja sam rođen za to. Naravno. Tam i u prethodnoj vlasti DPS-a mi smo imali, na tom mestu tamo u aerodromu imali smo čoveka koji nema bre, nema dovoljno kapaciteta za takvu stvar. Znači, taj retrogradni proces je krenuo sa DPS-om, jeli, tako da kažem, degradiranja stručnosti. Ja se bojim da taj proces ne nastavi ovde. Zaista se bojim da ne nastavi. Naročito u svetlu, evo vidite kako se pregovara o vladi, gde se to kao ti svako svom feud i on uzde svoj feud i u svom feudu. I to je toliko normalizovano, to se otvoreno radi, to više nema ni reakcije javnosti, svi se uključuju. Moram da vam kažem jednu stvar, ono što uvijek mene najviše boli. Građani saučestvuju u tome. Tako je, o tome pričam. Saučestvuju, podržavaju. Oni smatraju to normalno. Nema reakcije. Normalno je. Pa dobro, bio je u partiji, on je od prvih dana u partiji, dobro, sad moramo da vam mesto u prvom odboru. Ne moramo. Ali je bio u partiji da se bori za neke ideale. Dobro. Jer je bio u partiji da se bori za tu funkciju. Pa ako je bio zbog toga u partiji, onda je sve pogrešno. I jeste sve pogrešno, zbog toga vam kažem. Jeste sve pogrešno. Molim vas, sve ovo što ste rekli, podržavam, naravno. Idemo te preferencijalni sistem i svaki mogući sistem koji neke deficite rešava, ali ništa, sve su to mala rešenja. Dok vam god partija ovakve kakve jeste, ostaju stubovi političke moći. I imaju feudalne modele vladavine sektorima društva. Ništa se, molim vas, promeniti neće. To građani mora da znaju. Mora da znaju. Fundamentalno mora promeniti politički sistem. Direktna demokratija u meri u kojoj to mogu. Kako se to mi? Građani moraju to da iniciraju. Moraju oni. E pa, zato što je najveći problem? Što sad te partije treba da glasaju za samoukidanje. Tako je. Za ukidanje vlastite moći. Tako je. Naravno. To znači da mora da postoji neki... Pod jedan. Ili mehanizam... Vraćamo se na početak razgovora, tamo je sve krenulo. Ili da mi preko nevladinih organizacija raspišemo referendum.
I da ih dobijemo na referendumu, zašto ne? Ja vam tvrdim da, evo ja ću s vama i svi mi koji tako mislimo, ići ćemo u kampanju iz svog džepa, ne trebaju da nam daju pare iz budžeta kao što ih oni uzimaju za partijske kampanje, ne trebaju nam pare ni za marketing, ići ćemo od grada do grada i pravit ćemo tribine da apelujemo da ljudi glasuju. Znamo koliko potpisa nam treba da organizujemo referendum, dobijemo referendum i ima da uvedite većinski sistem, jer oni sami sebe ukinuti neće. Tako je. Tako je. Neće. Tako je, sad se postavlja pitanje da li će građani ih ukinuti. Molim? Da li će građani? Kako da kažem? Ili će se prilagoditi? Ja ipak želim da verujem. Ako sam u krivu, krivu sam. Želim da verujem. Da većina građana su normalni građani. Zaista želim da verujem. Isto, isto. Ja ne mogu da verujem. Jer ako je drugačije od ovoga što ja govorim, onda ja i vi ovde ne trebamo da pričamo. Da, baš je. Onda je sve gubi smisao. Onda ću ja da se vi učlanimo, brate, u neku partiju. Što, mislite, ja nisam mogao da se učlanim u neku partiju. Tako je. I da zaglavim sutra neku funkciju gde sam član 5 upravnih odbora i dobijem 2 stana od države. Tako. Kako su delili stanove državne? Tako. Kako su delili danove, stanove državne? Ja kad sam objavljivao istraživanja, mene su optuživali da sam dobivao stanove i nikad u životu nisam imao stan. Mislim, razumete me kako da. To je jedna surova borba koja... I tako dalje. Pa možemo i mi to da radimo. Što? Jesmo ja i vi... Jer smo gluplji od ovih drugih koji sve te benefite imaju. To su dobre pitanja. Pa ja bi druge stvari uveo. Ja vam časno reč dajem. Ja ne mogu da shvatim zašto svaki funkcioner ima vozača i auto. Ne mogu da shvatim, zaista ne mogu da shvatim. To niko ne može da shvatim. Ja vam se kunem životom. Ni postojanje tolikih službenih auta. Da sam premijer i predsjednik ove države, ja bi ili mojim kolima išao ili taksijem na posao. Naravno. Ja vam to kunem vam se životom. Kao što to radi u Austriji, kao što radi u Finskoj, kao što radi u Skandinaviji. Znate, u Skandinaviji moram da vam ispričam. Radio sam neko istraživanje u regionu i predstavljao sam ga Norveškom istraživačkom savetu na Osloškom univerzitetu. I ticalo se porodičnih odnosa na Balkanu. Bilo je vrlo interesantno, njih je to zanimalo, naročito rodna perspektiva i takve neke stvari. Posledno sam to koristio kao materijal za moju doktorsku disertaciju, jer je bio jako dobar empirijski materijal. I sad ja sam došao na tu prezentaciju i nije bio veliki broj ljudi, možda je bilo 30 ljudi koji su tu došli, da ja trebam da prezentujem nalaze tog istraživanja. I ja sam prezentovao nalaze tog istraživanja, kad sam to završio, oni su bili kulturni, postavljali nekakva pitanja i tako dalje i tako dalje. I onda jedna gospođa fina, normalna, u nekoj suknji, potpuno normalno obučena, dakle potpuno normalna osoba za norveške standarde, prišla mi i rekla: "Dobar dan, ja sam ministarka inostranih poslova Norveške. A malo žurim, htela bih da popričam s vama, jel'te? Jer možete, molim vas, da me otpratite do dole pa da obavimo makar minut nekoliko, kasnim na jedan sastanak, a ja ne volim da kasnim, da obavimo razgovor." Ja kažem: "Vrlo rado." I to je jedna zgrada gde vidite, ovako, peške dole, jel'te? I mi smo se spustali, ona sve vreme, nije bitno šta mi je pitalo, htela da me zamoli da isti posao, isti istraživanje napravim u Moldaviji. Jer kažu da u Moldaviji imaju jako puno saznanja da tu postoje problemi i htela istu metodologiju koju sam je radio da primenim u Budavi i Norveški istraživački savjet će da plati. Ja sam kurtoazno morao to da odbijem i rekao sam: "Ja zaista nemam kapaciteta, sad treba da počnem da radim na fakultetu i tako dalje, ne, nemam vremena, nemam energije. Sve što se tiče Balkana, to je naročito stare Jugoslavije, that's my space, sve što mogu istraživački da uradim." Dakle, tako sam, ali ovo je moja poenta. Sišli smo dole, ona je prišla bicikli, stavila je šlem na glavu, sela na biciklu, ministar inostranih poslova, i otišla na svoje radno mesto. To je to. Ja sam se naježio, evo sad se naježio. Ja sam se naježio, tad sam bio mlad. Okay. Ja sam se naježio i zašto mi ne možemo tako? Evo, ne mora biciklu, ja ne volim biciklu dovoziti. Ali to trebamo mi da tražimo. Ja bi išao taksim ili moj auto. Neće partiju ukinuti sebi te privilegije. To mi treba da tražimo. Pa uzme službeni auto. Pazite, službeni auto vozi kući. Pa ga parkira, pa kad ga uhvate mediji, on optužuje medije, što su mediji krivi. Pa zašto voziš službeni auto kući, čoveče, šta je s tobom? Mislim, razumete me? Mi moramo da počnemo da se čudimo na tim stvarima koje ljudi smatraju normalnim. Tako je. Šta, molim vas, ja razumem, predsednik države bezbednost. Vozi svoje auto, iza idu oni bezbednjaci sa drugim autom, nek te čuvaju, nek te paze. Predsjednik države, premijer, negdje razumijem, zbog bezbednostnih razloga. A ko će da dira nekog inspektora, molim vas? Ko će da ugrozi fizički, mislim, ajte, molim vas? Pričamo realno, jel te? Ko ugrožava ovu ženu ministarku? Tako je. Da u Norveškoj zemlji koja ima 4 miliona ljudi, ne 620 miliona ljudi, ništa mi je uradilo, radi svoj posao normalno, što bi je bilo ko ugrožava? Jer ne razumete o čemu govori. Dakle, dobro, možda procene da postoji za nekog ministra, jer neki zakon sprovodi bezbednostna procena, pa onda policija. Razumijem ja da postoje neke situacije. Ali u 90 i više od toga posla slučajeva nema potrebe. Evo, ja kažem političari, idite na posao kao svi normalni ljudi.
Vaš posao je kao svaki drugi posao. Tako je. Izabrali su vas građani, sedite tamo u parlament, radite u odborima. Idite taksijem, idite peške, idite biciklom, idite vlastitim kolima, idite kako god hoćete. Ne mora svaki predsjednik odbora da ima svoj službeni auto i da i one da blica i da pravimo ljudi. Mislim, taj deo vama zapravo pokazuje sve negativne strane tako našeg karaktera tako kao naroda. Tako je. Mislim, ovo je na cijelom Balkanu, da ne bude ovo samo na račun Crne Gore, molim vas. Moja kritika je uvijek malo šira od toga u tom delu. Znači, taj deo ja zaista ne razumijem. Zaista ne razumijem. I ja tvrdim da ništa to neće da se promeni dok vi ne uvedite drugačiji politički sistem. Vama treba većinski politički sistem. Ja znam da moje kolege iz fakulteta koji predaju te predmete neće da se složi. Znate zašto? Zašto? Zato što gubi predmet na fakultetu. Ako on predaje partiju partijske sisteme, šta će da predaje kad uvedemo ovde većinski sistem? Gubi predmet na fakultetu. On gubi smisao. Pa, ali to je istina. To je istina, to zvuči grubo, ali istina. Gubi smisao, jel te? On mora onda da predaje nešto drugo. Znate šta se dešava dalje kad to uradite? Onda svaki poslanik koji ide na izbore mora da napravi svoj štab. I kad napravi svoj štab, to moje kolege neće uzeti ovdje. U tom štabu mora zaposliti naše studente i politikologe da im pomognu u kampanji. I PR eksperta. I mora da sam ili nađe sredstva za finansiranje i izvadi iz džepa ili izvadi kredit od banke. Jer me razumete, vi otvarate čitav sistem politički da radi normalno, upošljavajući veliki broj ljudi, afirmišući znanje, praveći pozitivnu kompeticiju. One partije između sebe, pa se razdele i narod ostane negde tamo na dnu kanjona. Da vapi za slobodom, razočaran. I onda šta imate? 56% izlaznost, raste apatija, raste argument sistem isti. Niko nikome ne vjeruje. Raste uverenje da se nikad ništa promeniti ništa neće. Raste uverenje, ona teza, čuo sam ja i posle DPS-a, DPS, jel te? Kako bi da to kontrargumentuje? Moj suprug mi uvijek govorio, kad sam se iščuđavala nad svim ovim anomalijama, jele, on je uvijek govorio, ali Milena, promjene neće nastupiti zato što ljudi se ovdje, upravo ovo što je vaše istraživanje pokazalo, ne bune nad anomalijama, nego im je samo krivo što oni nisu DPS. Oni žele da budu na tom mjestu i znači, doživaju sve te privilegije. Tako je. Ili je to, ili ja kažem da generalizujem vaš argument. Da. Učešće u politici se svelo na brutalne lične benefite. Tako je. Koji se ogledaju u pozicijama, položajima ili količini novčanica u mom džepu. Dobro, moć je uvek bila hipnotišuća. Ja moć razumijem. Razumijem je kao psihološki fenomen. Znate, moć vam je uvek postojala i potreba za moći uvek će postojati. Vi vidite jezik moći i u životinjskom svetu. I svi negdje mi kao ljudi. Zato o čemu se ovde radi? Jeli? O dve stvari. Šta ti daje kredibilitet da imaš moć? Tako je. I na koji način ti tu moć upotrebljavaš? That's the point. Eto, to je to. Jel me razumete? Apsolutno. Znači, ako ti to daje tvoj stručni kredibilitet, neka je imaš. Ako ga tu moć demonstriraš za dobrobit ljudi i neka je imaš. I ja te glasam, dajem ti pravo da imaš. Nije moć po sebi sporna. Tako je. Jel me razumete? Naravno da nije. Ovdje je problem manifestacija moći. O tome se ovdje radi. I za sami kraj, gdje vidite Crnu Goru od sad za 10 godina? Ja moram da kažem da nemam veliko očekivanje. Nemam veliko očekivanje. Nažalost, volio bih da bude drugačije. Volio bih da sam u krivu, odmah da se razumemo. Ne mislim da je to razlog za neki defetizam ili za neki fatalizam. Ne, naprotiv. Mislim da građanska Crna Gora, da normalna Crna Gora, da obrazovana Crna Gora, da progresivna Crna Gora treba da ulaže maksimum svojih napora, ali imajući u vidu, iskreno govoreći, sve ove aspekte o kojima smo govorili, spoljnopolitičku konstelaciju, krizu demokratije u čitavom svetu, naglašenu partitokratiju koju kraja ne vidimo, mehanizme negativne selekcije, derogiranje stručnosti na svim nivoima. Tako je. Nedostatak vizije političke. Nedostatak solidnog političkog leadershipa. Mi nemamo nekakav istaknuti politički leadership. Vi kad pogledate ocene političara u istraživanjima, to je jako loše. Osim predsjednika ove države, svaki političar u ovoj zemlji ima veći broj jedinica nego petica kada ih ocenjuju od 1 do 5. Veći broj jedinica nego petica. Znači, nemate leadership. Znači, kad pogledate sve ove parametre, uključujući neke stvari koje će Crna Gora kao država da, kako god to zvučalo, ja nemam taj problem, uključujući neke parametre koje će Crna Gora
izgubiti odlaskom DPS-a. Mm-hmm. A to je, na primjer, poznavanje političkih procesa. Stručnost za koju su, izgleda, meni se čini da ovi koji dolaze zaboravili, kojom je potrebno u procesima pregovaranja. Tako je. Ogromna količina tehnokratskog znanja, efektivnog i efikasnog procesa evropskih integracija. Znate, kad sve to, verovatno jednog resantimana i revanšizma koji će postojati čak i prema ekspertima iz DPS-a koji ništa zgrešili nisu. Tako. Koji ništa zgrešili nisu, ali postojaće resantiman. Ja znam nekoliko slučajeva kadrovskih selekcija na važnim mestima u nekim institucijama, naročito u socijalnom sistemu, koji su tragikomični. Ali ja nemam drugi termin, tragikomični. Molim vas, vi samo ako biste sada otišli na Kakaricku da vidite tamo ko upravlja i na koji način, pa to je... To imamo u zdravstvenim ustanovama. Pa u zdravstvenom sistemu, to je stravično. Znači da imamo komunalne policajce za direktore zdravstvenih ustanova. I posle svega toga, ja treba da budem optimista, izvinite, nisam. Ja sam optimista po prirodi, ali nisam optimista u viziji šta će biti za 10 godina. Ali to može biti drugačije. Može biti drugačije. Ja se bojim da sve ove negativne prakse o kojima mi govorimo, nažalost, moraju do kraja da izrode sve negativne konsekvence do nivoa devastacije, da više prosto jednog trenutka po prirodi stvari neko stane i kaže, ljudi, ovo više ne može ovako. Ono što je moj najveći strah jeste mogućnost da to izrodi onu vrstu desničarskog populizma kome svedočimo danas u svetu. Dakle, da ljudi razočarani demokratijom nađu svog novog Isusa Hrista, pa da ovdje imamo nekog Erdogana ili Dodika ili Orbana, zato to mene strašno plaši. Jer kada vi devastirate tkivo demokratije, ideju demokratije, vi zapravo šaljete poruku ljudima da nađu, da više nisu biti ni zakoni, ni demokratija, ni... Radikalizuju se i idu na jednog autoritarnog populistu, koji vrlo lako može da se desi. Na sreću, naši populisti ovdje su suviše loši za sad za to, kao što je ovaj Dajković ili neki takvi populisti. Suviše su loši da bi to uspjeli da proizvedu, ali bojim se da to može da bude mogući put. I ove partije koje sad imaju odgovornost za demokratiju u ovoj zemlji, mora da znaju da ako se to desi je njihova odgovornost. Njihova odgovornost, to moraju da znaju. Tako je. Zato ne više i njih potenciramo. Smenili su DPS, imaju istorijsku odgovornost. Istorijsku odgovornost. Za sve negativne posljedice koje se mogu desiti u tom smislu. Prema tome, ja zaista u svetu svih ovih, da ne govorim o autoritarnoj političkoj kulturi, da ne govorim o nedostatku godina institucionalnih, nezavisnih institucija koje treba da brane sistem, da ne govorim o svim drugim stvarima koje su vam potrebne za jedno solidno tkivo, makar elementarne građanske demokratije koga mi nemamo, da vam ne govorim o nedostatku individualizma, da vam ne govorim o patrijarhalnom, da ne govorimo o naglašenim klerikalnim elementima koji uvek ugrožavaju demokratiju i građansko društvo. Znači, kad sve to uzmete, ja zaista ne mogu da budem, nažalost, ne mogu da budem optimista, ali evo tu smo, pa ono, što kažu, borit ćemo se koliko možemo. Puno vam hvala. Ovo je vid te borbe. Nema na čemu. Hvala vam.